ljudi, imamo se. Poštovanje, dobroveče, dobrodošli u još jednu ludačku ordinaciju, doktori za nesanicu. Evo, kao što vidite, u jednom od ćoškova imamo i sponzora, to je naš, pročitat ću kasnije, to je jedan odličan lek za nesanicu, ali nećete ga naravno piti ponedeljkom ili tek od jedan sat posle ponoći, da se ne uspavate. Jel' tako? Nije u redu. Možda možda pijete utorak, sreda, četvrtak, petak, subota, nedelja, ponedeljak, znači od 0-1. Poštovanje, dragi moji, dobro veče. Evo, samo da vam kažem na samom početku, brojevi za uključenje 40-40-500. Grand Narodna televizija je Skype. Pošto se u protekle vreme pojavilo nekoliko lažnih profila, tako da ona dešavanja koje se događala u proteklom periodu, da niste mogli da nas dobijete ili kažete, doktore Švekiću, zašto si nas isključio? Ja nisam nikog isključio, nego se desilo da smo imali lažne profile, te ćemo u narednoj nedelji mi njih isključiti. I znači, Grand Narodna televizija, Skype, ljudi, javite se, divni doktori sa mnom večeras, jedna, dva super doktora, jedan koji je bio i jedan koji nije bio i koji će opet doći, jel tako? Sa mnom večera, sa moje desne strane, čuveni doktor Jagodić, moj zemljak, molio bih kameru da pokažem ovog diva. Vače, veliki pozdrav svima u studiju i svim gledalcima. Dobro, mada nema nikog u studiju, ali dobro. O, dobro, doktor, moj čuveni desetak. Doktor Jagodić bio je u Americi, ispričat će nam. Naravno. Jel tako, ovih zato dana? Zato ćeš meni da preporučiš ovo za nesanicu to. Da. Ljudi, ali verujte mi da je ovo divna stvar za baš vas koji radite noću, pa onda kad ne radite ne možete da zaspite. Onda tu je melatosan, kaže, mi menjamo dan za noć, mi menjamo noć za dan i čuo sam da je, kako se zove, Chuck Norris popio i zaspo, zamisli. Znači, toliko je dobro da... Sa moje leve strane, moj veliki prijatelj, moj brat, i rekao je na samom početku, pa nego što sam se ja uključio, da ovako zborim brzo i nerazgovetno, rekao je, kaže, da me moj otac pozvao večeras u emisiju, a ne bi došao. Velika čast za moga doktora Matića Dejana. Deki, dobro večer, dobro mi došao. Bolje te našao, ništa manja čast, pozdrav svim gledalcima. Evo, posle koliko vremena usaglasili smo termine i evo me ponovo ovaj. Znači, ne spava mi se, da mi se spava možda i ne bi došao. Da, ali dobro, tu je melatosan. Evo, pogledajte, molio bih samo našu režiju da pokaže ova dva divna proizvoda. Kasnije ću ih ja podići pa ćemo pročitati kako se to koristi. Znači, možete, evo šta kažu ljudi. Besplatan broj 0800-200-300, možete da se informišete o svim proizvodima generalnog sponzora, doktora za nesanicu, informacije @konektura.rs. Stvarno divan proizvod, ja sam probao u petak i probudio se u subotu, možete zamisliti. Da, dobro, evo veliki pozdrav za sve ljude koji se opuštaju da pojedu pomoranđu. To preporučuje moja draga koleginica Vesna Milanović, uz kojeg ste danas uživali od 6 do 8, to je 18 do 20 časova. Predivna emisija je bila, ja sam stvarno, pa toliko je ona moja duša, ljubav i sve moje na svetu. Eto tako, čestitamo našoj dragoj i Dekiju Matiću, doktoru Drmatiću. Dobro, ovako, da čestitamo rođendan moje dragoj, lepoj Breni, 30 i nekoj puni Brena, ne znam stvarno. Čestitamo rođendan sve srca. Najlepšoj našoj i najvećoj zvezdi, lepoj Breni. A imamo još jednu rođendansku čestitku, to ja lično i to ljubim dete i malu ćeru u nogice. Znači, neću ljubiti Anu Sević, jer danas sam je poljubio kad sam je video. Srećan i njoj rođendan, a također i Darku Laziću, ili tako? Jer ipak, kad žena slavi, slavi i on. Slavi i on. Dobro. Moja doktorka za večeras, jedna divna, prelepa dama, koju ste niste tražili, ali ja sam insistirao da tražite. Jel' tako? Pa se me pozvao kod mene večeras u emisiju. Jedan predivan Stas, ne peva ništa, ona voli da igra i ona će se sad pojaviti kao moj večerašnji Walter. Jel' tako? Evo da vidimo, molio bih kameru, zašto je tako sve crno? Bože, šta to slikate? Eto, predivne. Kakva je ona slatka, Bože. Pogledajte ovo, molim vas. Uzmite pomoranđu, opustite se, evo je. Katarina Jovanović, je li tako? Nisam pogrešio. Dobro veče. Dobro veče. Dobro veče, dobro veče. Dobro veče, doktoru Matiću, Jagodiću i doktoru Švekiću. Tako zvani Drmatić. Tako, i svim gledalcima naravno. Da, da, Drmatić. Doktor Jagodić i doktor Drmatić. Tako je. Dobro, kako si mi dušo moje? Odlično, vi? Kako se igra u balerinama? Super. Dobro. Odlično.
Hoćeš da nam večeras ispričaš neki vic, šta si radila, gde si bila 3 meseca, si odmarala, gde si dobila tu boju, šta si radila? Na Maldivima. Stvarno? Da. Kako, svaka ti čast. Lepa boja, da? E, prelepa si, znači nenormalno, nenormalno. Da, ja sam pričao da sam bio ove godine na odmoru, jedan dan, išao na sajam, vozio se malo s onim vozom na Adi i super mi je bilo. Doktor Jagodić, kakva je to bila specijalizacija u Americi, molim da se ispričajte. Ja sam bio, pravo da ti kažem, i na zapadnoj i na istočnoj odbali, pa smo otišli malo i do Floride. Koliko ste dana bili? Tri vikenda smo bili. Tri vikenda, što će reći 6 dana. Kako bre odeš za Ameriku? Šest radnih dana. Šest radnih dana. A šta si radio kad nisi radio? E, onda smo odmarali. Kao što si ti nadi odmara, tako smo im imali. Čekaj, a šta je Jay radio? Je li odmarao? Odmarao, naravno. Je li bilo ono? Kirigari Miguli. Kirigari Miguli! Dobro, znači lepo je bilo 3 nedelje. Eto, prvi vikend smo radili tamo zapadnu obalu, bili smo u Phoenixu, onda Seattle. Supersonics, tako zvani. Da, Chicago i okolina, treći vikend Florida. Tebi, brate, šta će tebi Chicago i okolina kad si u Chicago? To je okolina. E, Dekaro, jesi ti bio u Chicago? Bullboder. Jesam, bio sam pre možda, koliko ima, 6-7 godina. Prvo kad sam sleteo, prvo sam sleteo u Boston. I vatreno krštenje, što kažu, prvi koncert, prvi put u Americi. I... Vremenska razlika, što kada Bora Čorba ubija me, vremenska razlika i tako dalje, došli smo, smestili se. Izvini, samo te prekinem, ovaj melatosan, ovaj proizvod, evo i za vremensku razliku, stvarno ti kažem. Za promjenu vremenske razlike popijete to. Ozbiljno vam kažem, ljudi. Ne, okej, ali bolje da nisam pio. Aha, bolje da nisi pio. Da sam to popio, ne znam kud bi sa sobom. Jer su ušli u sobu ovdje organizatori i kažu, nek spava. Ja vino sad 6 popodne, a u 8 se kao kreće na koncert. Što, reku ljudi da spavam, bre, kaže, otkazano je. A napolju 2 metra snega ne rade ni škole, ni bolnice, ni... Kao da se zaratilo, bro. Sneg baš padne, jel tebi nije bilo sad leti, nije? Ne, sad ne. Ali posle toga, mislio sam, reku, ono, ako se pojutru dan poznaje, neće biti dobro. Ali posle toga je sve bilo okej, bio sam i u Vegasu, i u Chicago, i u Phoenixu, i... Neki, koliko si ti nešto spojio, nešto duže malo, a? Jesi bio mjesec dana, koliko beš? Nisam, bio sam isto tako 3 vikenda, ali sam spojio Australiju. Ulj, Mićo moj, ljubav moja, bravo. Mi smo osjetili prošle, za novu godinu. Australiju sam spojio 2 meseca. Ali vidiš, ono što, prošli put kad si bio u doktorima, isto si neka Amerika, tako je? Da, tad je bilo -40, -42. Ne, doktor Jagodić, kako je krenuo, dođe ovdje na privremeni rad iz Amerike. Jeste, čovječe, tačno. Kad god dođe iz Amerike, on dođe u doktore. I uvek neka nova saznanja američka. Ja samo čekam da nam organizuje turneju, gore. Biće. Dono nam ebolu na poklon. Pusti ga, doktor Jagodić. To ćemo da ustanovimo. Zato smo se i sastali. Tako je. Don't touch me. Ima dosta ove ljudi koji se javljaju iz Amerike, Kanade. Ajmo ljudi večeras. Hoćemo za početak neki spot. Ajmo za početak da zamolimo režiju nešto brzo od naše slavljenice. Za danas naša lepa Brena, divna direktorka i velika zvezda danas slavi rođendan, pa slavimo i mi. I poslije će se javiti na Skype, pa ćemo vidjeti. Idemo nešto od naše drage, lepe Brene. Za početak. Disco, disco.
Budi brisko! Dobra je, super, eto naša lepa draga Brena, da vidimo šta je stiglo. Kažeš Veki, popularan si, stigli su mailovi. A vi doktore, kako ste? Aha, Duki. Dobro, Duki Dojčinović se javi. Šveki, pitaj Rolenceta da mu pošaljem neke tekstove u stilu Džeja, da mu ih prepiše Dulence. Može, može. Ako smo na fejsu zajedno, nek pošaljem. Jesi na fejsu? Jesam. Jesi se čujemo, Duki? A? Duki, pošalji sve što imaš. Nikad jesi vidio ti, Duki, kako sam ja okačio na Facebook žuljfi? Ti imaš selfie, ja imam žuljfi. Dobro. Pozdrav iz Makedonije. Pa što, nisi napisala nešto, znaš da volim da čitam makedonski. Veliki pozdrav za sve vas i pozdrav za Darka Đunovića iz Kolašina. Jel ima neko ovdje? Ti si Deki Matić, kako ja znam. I ove rule, nema ni jedan. Dobro, pozdravljamo čovjeka, veliki pozdrav doktori, hteo bih da pozdravim svoju mamu koju volim puno. Karise, pozdravljamo pozdrav, i mama. Tvoju mamu. Jel tako? Pozdrav. Ajmo ljudi, šta se dešava, gdje su uključenja? Nemam šta da pričamo. Deki, a ispričaj mi onaj vic, molim te, o orlu. Ljubite, brat. Kad se ušikovrao, jel? Ajde. Ponapio se lepo i sad pokuša da uzleti, pa hoće, pa neće. Nekako uzleti, čim je malo manuo krilima, on padne, razbija se u ledinu, otrese, razumijem. I ustaje, otresa se, ono je, jesam orao ili sam kopao? Da li sam orao ili sam kopao? A znaš kad policajac zaustavi tipa, jeste pričao? Pričaj. Zaustavi kontrola rutinska, kada dobro večer, dobro večer. Jeste pili nešto, kopao, jesam. Malo, nisam puno. Kaže, možemo da izvršimo alkotest? Kaže, nema problema. Može. Jedva izađe iz auta, razumiješ? I naduva 2,8. Kaže, ovo je, gospodine, pa ovo nije malo. Kaže, pa ovo je, kaže, mi moramo momentalno da vas isključimo iz saobraćaja. Ne, ovo je burazir. Kad te molim, jedva sam se uključio. Idu se se uključio. Idu se uključio. Da. Eto, prošli put od Bokija nisam im, jede čovjek pomoranđu. Kaže, umro ciga i pitao ga Sveti Petar. Kaže, hoćeš u raj ili pakao? Kaže, ciga, Nemačka nema, peti to, nema. To je strašan vic, odličan, prelepi vic. Hoćeš ti dušu da ispričaš onaj vic ili... Hoću. Ajde, ljubavi, ispričaj. Došla ciganka kod doktora, jeli, i doktor je pita, kako ste? Pa dobro sam. A vaši kako su? Pa dobro, svrbe. Pa dobro, svrbe, češem se i to. Evo ti, koji ćeš papir? Ajde ti izbriđaj jedan, ajde. Ajde, koji ćeš? A ja ću neki glup. Kaže, ne, da, pa dobro. Ono, znate kad menjaju gaće? Kaže, ciga, deci, da menjamo gaće. Ovo kaže, jaj, super! Kaže, ti sa njim, ti sa njim. To je to. Dobro, da vidimo šta kaže Martin. Ovo bre, ljudi, ja ste navalili. Kaže, veliki pozdrav doktori, pozdrav veliki za Dekija Matića. Hvala lepo. Hteo bi da pozdrav opet mamu. Dobro, mamo. Pozdrav doktori, kako ste? Gleda vas Makedonija i tikveški region. A, Deki, jel imaš nekog dole u Makedoniji? Mislim, ti imaš puno prijatelja svuda. Jel imaš nekog posebno dole da pozdraviš?
Pa nisam bio dugo, imam dosta prijatelja u Skoplju i radilo se ono, kažem, napravio sam malo veću pauzu, ali družit ćemo se sigurno vrlo brzo. Da, da, dobro. Ruleć, ti skoro dole. U taj kraj, a? Aha. Pa poznajem našeg druga Dekija, isto koji je kolega muzičar. Letis. Koji je dole u Tetovu i uvijek nam se nađe šta god treba i oko... Ali ja obožavam kamioni pošalju viceve ove na makedonskom, čovječe. Ja to čitam, smijem se, ali ništa ne razumem. Znaš, i onda i oni umiru od smeha. U petak smo bili u Štipu, a u sredu idemo, radimo Skoplje, idemo kod našeg druga Kize i radimo Strumicu. Strumicu, ljubim te u... Pozdravljam Rile, taj Strumice i... Tako je, i Strumicata, Strumicata, Strumicata. Halo, dobro večer, ko nam se javlja? Če? Poštovanje! Poštovanje! Ko nam se javlja to? Evo, sad ovde, Javorka, čestita svima danas praznik. Javorka? Da. To je praznik, oslobođenje Beograda i to, jel? Ne, Breni rođendan. A to, aha. Čestitamo Breni rođendan. Hvala lepa. Dugo, dugo godine živi i zdrava, da nam budem živa i zdrava. Pozdravljam, prvu ljubav zaborava nema, ako bi mogo Dejan da mi otpeva sale. Ajmo, neki može. Ali doktor dao mi je seksi. Bože, deki, da opeva. Koja je to godina? 70? Prva ljubav zaborava nema. Kako bi još je? Prva ljubav zaborava nema. Stari Tezgaroš, doktor Jagodin. Stari. As. Dobro, dalje. U, ta je ekstra, to znam i ja. Neće biti kraja. Puna bola, puna uzdisaja. To je bila majko ljubav prava. Takva ljubav se ne zaboravlja. E, ali bi zaradili pare na ovom pesmu, je. Ostavi me u najlepše dane. Kaka su svadbe svuda na sve strane. Tako je. Dobro je. Halo, dobro večer. Ala, drži, šitam, dobro. Halo? Halo? Ložim ruleta, nema. Nema poziv. Dobro. E, ali bi zaradili para na ovu pesmu, bilo bi Dobro, šta smo rekli? Dušan Dojčinović, doktore Šveki, pitaj Dekija, ima mnogo dobre pesme u njegovom stilu. Ajde, ovaj čovjek, Dušane, smiri se, čuči, uvaljuješ pesme. E, u studiju sam radim album i imam 15 pesama na albumu i najverovatnije će sve da ide, tako da smo sad... Deki je u fulu, što bi se rekli. Prebukirani. Ali doktor Jagodić možda... Da. A? Evo, ajmo, smemo mi nešto. Evo, samo da pročitam ovaj još jedno pisamce koje smo dobili. Kaže, pa evo, ako idete za Makedoniju, imate gde da stanujete na pauzi, pa izvolite. A gde to pite? Martin, pa št, ono bre, Štip. Ček, Štip. Samo. To smo bili sad. Tikveški region, čoče, to je cirka vino. Kako da stanujemo na pauzi? Ne, kad imate pauzi da stanujete. A to? Znaš, kad ono odmarate, pa kao ako nemate, viš kako fin čovjek, Martin Jovanovik, ili ti Jovanović. C. Hvala lep. Jovanović, C. Dobro. Kad ćeš ti da ideš u Štipanje, dole? Ne, hvala. Kakva si ti dole? Ne, to su domaćini, prva linija. Jel da? Ma kako? Kakva si ti sa tim regionom tikveškim? Slabo. Slabo, jel da? Dobro. Nisam ja volim vina, ali ne pijem. Mislim, volim da... A Boga mi voliš i rakiju, ono domaću. Volim i rakiju, ruletovu, najlepšu iz mog kraja. Nemoj da mi rimujete. Dobro. Ajmo za početak da pogledamo jedan prošli album Dekija Matića. Ima, kao što znate, bilo je 17 pesama dobrih od 9 na albumu. Ne, aktuelan je još album. Jeste, još aktuelan ovo što se sprema. Sprema se, ljudi, bit će opasno. Deki ne može da odabere, ne zna šta će čovjek od 15 dobrih pesama da stavi. Pa ajmo... Da nastavimo da vidimo Dekijevu neku pesmu, režija, odaberite sami. Deki Matić, slušamo našeg dragog dekaru, doktora Drmacića. Ajmo! Sunce moje, a lepa si kao greh. Sanjao bih oči tvoje na jastuku sa mnom kad bi zaspale. Na
prvu sam mila pao, ko ti ne bi dao sve. Ko do zore ne bi krao, sa usana tvojih slatke uzdahe. Tople noći, vreli dani, neko će se opeći, ma neka se jednom srni svukom posreći. A ne nađe sreću koje s mangu pomoć čekuje, mnoge još se kaju kad vrma odjekuje. Tople noći, vreli dani, neko će se opeći, ma neka se jednom srni svukom posreći. A ne nađe sreću koje s mangu pomoć čekuje, mnoge još se kaju kad vrma odjekuje. Što me gledaš, sunce moje, gde si bila sve do sad? Svako noćas traži svoje, kamen gori, leto stiglo je u grad. Na prvu sam mila pao, ko ti ne bi dao sve. Ko do zore ne bi krao, sa usana tvojih slatke uzdahe. Tople noći, vreli dani, neko će se opeći, ma neka se jednom srni svukom posreći. A ne nađe sreću koje s mangu pomoć čekuje, mnoge još se kaju kad vrma odjekuje. Ti vreli dani, neko će se opeći, ma neka se jednom srni svukom posreći. A ne nađe sreću koje s mangu pomoć čekuje, mnoge još se kaju kad vrma odjekuje. Tople noći, vreli dani, neko će se opeći, ma neka se jednom srni svukom posreći. A ne nađe sreću koje s mangu pomoć čekuje, mnoge još se kaju kad vrma odjekuje. Jao, deke, što ti je dobar ovaj spot. Banjke, bi baš je odličan. Bili smo prisutni kad se snimalo to, naravno. Da, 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 eto, tople, no, bilo je vrele, vrelo je bilo. Da, odlično. Deki, stvarno, ono, ako, mislim, trebalo bi ovaj album da prođe, bar ovako kad bi prošao, bilo bi ekstra. Jel da? Pa dobro, ja uvijek mislim. Kaže, da. Kako si zadovoljan? Mada ti uvijek ideš napred. Da, je. Da može bolje, ali je ovo stvarno prošlo fenomenalno. Baš sam prezadovoljan i nisam menjao ekipu, čak su ovaj... Još neki ljudi, ovaj, što kažu, pridodati na ovom albumu. Tu je dao Mare, si šansu i drugima. Tu je Sale Mare, neprikosnoveni, više od ono, pola albuma. Tu su Dragiša, Baša, Dejan Abadić, Bane Samaržić, Bilja Spasić, Blizanci, Peđe i Nenad. Ne, ne, sve vrh, stvarno. Pomaži rule, ovaj, viš veki, ako sam nekog zaboravio. Pa svi su to. Tako da, kažem, ono, bit će top. A dobro, ja se nadam, stvarno. Ne, ovo je bilo, ja se sjećam pre ovog albuma kad si dolazio da pa kažeš šta ovo... Ja moram da kažem, ovaj spot je sniman kod našeg prijatelja, ovaj, gde sam ja inače i privatno i poslovno, sve lepe stvari su se tu dešavale. Ovaj, našeg prijatelja Milinka u Hollywoodu. Uh-huh. I ovaj spot se snimao kao da je to neka žurka, eto, slavimo rođendan ili tako nešto. Pa me Milinko drugi dan zvao i kaže, a možemo i ovo da ponovimo, možda ste negdje nešto pogrešili. Ja sam bio u Kupaćev isto pa su mi izbacili, kada nemoj. A ti si ispod ovom mostiće. Da, ja sam bio, nisam se vidio, ja sam mali. Plutao sam, plutao. Halo, dobroveče, ko nam se javlja? Dokle nisam našao. Halo, dobroveče! Ja vas često pratim, ali i zovem vas. Ne znam koliko je u redu, znate da držite i po sat i više vremena da se ljudi ne uključuju. Ja mislim da to nije korektno i da je to trošenje impulsa. Ja vašu televiziju volim i pratim vas. Dobro. Nije u redu. Drugo, ja sam se jednom javila
bio u programu gospodin koji je delio poklone igračke. On je obećao, pošto sam ja u Novom Sadu i uzeo adresu da će mi poslati, pošto se kaže da se samo poklon deli u Beogradu. Da? Ne znam da li je to u redu, ali mislim da nije u redu, jer to je prevara. Ja to ne volim. Rešimo taj problem, doktore. Ja sam iz Severnog Banata, gde su živjeli nekad Nemci, Mađari. Kod nas je reč bio zakon. Ne treba slažem pasiti, se potpuno. Ne treba ništa. Ali nekako nije za moju emisiju ovo sad. Ja stvarno... Jeste, ali moram da kažem... Da i to vi u najgledanijoj emisiji kažete to. Pa što mi to... Jeste, dobro, slažem se, šalim se. Da ne zovu, jer će trebati da čekati sat vremena se uključe. A jel mogu ja samo da vam malo objasnim kako stoje stvari? Recite vi. Znate šta? Veliki broj ljudi zove. Evo ja znam, ja pričam po mojoj emisiji. I veliki ljudi, ja imam kompleks pošto sam nizak, pa onda kažem veliki ljudi. Zaista dosta ljudi zove i jako teško se dobija veza, bar što se tiče moje emisije. I znam da je Halo Halo kod Vesne Milanović prebukirana emisija i zaista vam se izvinjavam ukoliko vas nismo uključili, ali veliki broj ljudi zove i želi da popriča sa nama, tako da što se toga tiče, ja stvarno stojim iza toga da veliki broj ljudi zove. Znate? A za ovo... Ja bih volila da čujem neke lepe pesme, da li do vaše kolege ili koleginice koje to rade, pošto mislim, ja ih volim i pratim. A koga volite, evo da vam ispunimo želju, da budemo, da se pomirimo, mir, niko nije kriv. Ja nisam uopšte za svađu, ja da sam svađu, ja sam... Popijem kafu slađu. Ja bih po mađarsku vama nešto rekla, pa... Pa recite, slobodno je, što da ne? Keza čokolom, jel? Pa, to nije, nego malo ružnije. A što, pa nemojte tako. Pa ne, ja kažem da sam ljuta na vas. Pa nemojte, kako možete na mene da budete ljuti? Pa nisam ljuta da sam ljuta. Pa evo, šta da uradim ja sad? Ja bih vam nešto rekla. Pa recite mi ako vam je do toga stalo slobodno. Ako mi je žao. A neću jer nisam ljuta. A niste ljuti, dobro. A nisam ljuta, zato... Dobro, sad kad me neko zove iz tog dela severnog, ja ću da se smrznem, pošto je hladno. Nemate potrebe stvarno da se ljutite, mi zaista živimo i radimo zbog vas. Zbog ljudi koji gledaju naš... A moja doktorica nek mi nešto otpeva, pošto... Pa ona možda vam odigra, ona ne peva. Ja nisam pevačica, mogu da vam odigram. Pa dobro, onda neka Saša meni nešto lepo otpeva. Dobro, kad dođe, Sale otpeva. Saša, zamolit ćemo. Da. Ništa, hvala vam puno. A neka kolega koji je sa desne vaše strane, ne znam kako se on zove. A to je gospodin doktor Jagodić, on je inače bioenergetičar. Ako imate... E pa mogu da vas pitam nešto? Recite ozbiljno, evo sad malo da ozbiljim. Evo, bioenergetičar čovjek leče na daljinu. On menja raspoloženja. I 15 godina se vodi čist je ko suza, prodate mi je nekretnina. A ne, pa ne leči se to bioenergijom nekretnine. E, recite mi sad, ako je bioenergija u pitanju, 4 meseca ste me vukli, imala sam alergiju i nisu pronašli na čega je. Pa bih htela da pitam za koje vreme će se to rešiti. Gospodine Jagodiću, molim vas. Molim? Evo, kažem gospodinu doktoru Jagodiću, da li može ona daljinu, da ste u južnom delu, možda bi izlečio. Ostavite broj telefona pa ćemo se čuti i rešit ćemo taj problem. Pa, 21. Ali on leči telo, ne leči nekretninu. On je, na primjer, meni izlečio ovu kućicu malu za pse. Ozbiljno vam kažem. Pojavili su mi se... Helijobakterije, kako je heliko? Pa to je, jeste leteli helikopterom to helijobakteriju? Molim? To se pojavljuje kad idete helikopterom, ta helijobakterija. Pa da, pa na celom telu, mislim ovako fino, milina je bilo da nisam celo leto smela da izađem na ulicu, tako sam lepo izgledala. A, dobro. Ništa, eto vam, doktor Jagodić će pokušati svojom metodom, transcendentalnom medicinom, da vas izleči i vašu nekretninu, ako hoćete promijenite fasadu, jel tako, on to menja boju fasade u severnom delu.
iz Subotice. Dobro. Hvala vam lepo što ste javili. Izvinite što ste čekali. Pozivi se ne tarifiraju, tarifiraju se normalno. Ne, moj broj telefona ili da ne ostavim. Evo, imate preparat ako ne možete da spavate. Joni za opuštanje, magnezijum, hlorid. Ostavite, ostavite broj telefona. Opustite se lepo, dobit ćete i lutke. I eto, šta da vam kažem. Ljubimo vas, pozdravljamo, sve najbolje. Pa se vidimo i čujemo u nekoj narodnoj emisiji. Je li tako? Doktore Jagodiću, šta vi mislite o ovom slučaju? Možemo sad nešto da pređemo malo na... Dobro, ajmo da ispričamo, ima jedna divna priča koju je Ćira već počeo da priča u jednoj od mojih emisija kada je bio doktor Ćirić, je li tako? Da, ali mogu ti reći da Deki to bolje priča. Da, da, ako da je Deki to doživio, to Deki bolje priča. Ali gledaj nešto, ajde pusti nešto pa ćemo pričati posle. Dobro, može. Gospodje, toliko negativna da sam se morio. Gde ti otišao? Da se resetujem. Pa nije, znaš šta, ali nije, Deki, nije lako zato što gospodje ima problem sa nekretninom. Treba tu... Nije lako biti doktor. Tako je. Koliko smo godina učili. Sedam minuta žena čekala. Nismo i pomogli. Kako nismo? Pa ne, ali čekaj, mi ćeš sutra rezultate kad se javi. Misliš? Kad ustane, a doktor Jagodić je ofarbao kuću. A stigle igračke. Stigle igračke. I doktor Jagodić je u roze ofarbao, zato što gospođa malo agresivnije nastupila u mojej emisiji. To je prva osoba, dobit će nagradu. Dobit će lutkica koliko hoćeš. Lutkice. Da. Ajde ljudi, javite se, branite me, šta se ovo dešava? Šalim se. Idemo dalje. Ajmo da poslušamo ljutu i slatku mog dragog doktora Jagodića. Da vidite kako... Ajmo telefonsko uključenje. Halo, dobro večer. Dobro večer. Poštovanje, ko nas se to javlja? Gordana. Gordana, izvolite. Goco! Pozdravljam vas u studiju sve, Gorane, ti uvijek pričaš, ne mogu doći do riječi od tebe. Ko? Rule i doktor Deki Matić? Ti, Goran. Da, ne možemo doći od riječi od tebe. Ništa, ja ću sada izađem, ali nek pisaju se. Šta je ovo večeras, ljudi? Šta me dirate? Da se ispričam jedan vic. Može, izvolite. Bravo, bravo. Može, Gordana. Pa hvalite ovaj program, ništa, sam si se ukrivio. Šta se... Jel možemo da čujemo vic? Čuješ? Ajde, recite. A? Ne čujemo vas. Mi vas čujemo odlično. Gorane. Molim, Gordana. Čuješ mi? Evo me, tu sam. Pa čutim, neću da vas smetam. Da ste rekli, mnogo pričam sad. Imate kuće neku stvari. Ma šalim se, pa šalim se. Bolje da ne možeš da dođu do reči, nego da nisi od reči. Tako je. Gordana? Da ti ispričam Fatu i Muju. Ajde, ispričajte. Kad je bilo ono ratno stanje, znaš, Fata i Mujo se našli negdje u šumi i sad nešto su radili i sad on joj kaže, ja ću ti dati sljedeći put znak, tri rafala ću da ispalim. Aha. Tako je, to je znak da dođeš. Dobro. Jedno izvršno vrijeme udario je rat frontalno na sve strane za puca. Gordana, ali imate u krompir neki ustin? I puto Mujo čitav rafal, nemam Fati, pa nemam. Aha. Ide Fata. Pa gdje si bona ženska glava? Pa ja sve metke ispuca. Pa kaže, tu na sve strane se puca. Ej, oj! Jel se razumio? Kako nisam? Pozdravljam svoj gostu. Hvala lepo, Gordana. Veliki pozdrav, Gordana. Još te je dobar ovaj bio. Ali dobro, ja kako nisam ga tu... Evo ja ću jednom, da ispričam jedan vič. Ajde, voli. Kaže, pita ciga ciganku, ženo, hoćeš da spavaš sa mnom? A ona mu odgovara, a bre muž, ali si postao neki političar. A on kaže, što bre? Pa si me ubedio sa dve reči. Sa dva reča. Sa dva reča. Ništa, šta smo rekli, Deki, ajde da vidimo doktora Jagodića, ljutu i slatku, pa da se vratimo u studio, da vidimo šta se dešava sa nekretninama. Ko si ne bi ne sedio, kasne rule očenio.
Zemlja se trese ko kukovi tvoji. Hej, za film bi uzeo te kusta. Gledam te, voda mi polazi na usta. Opa, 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 opasna si ti. Dobro čuvaj nju, to mi kažu svi. Ljuta i slatka u isto vreme, ali meni dobra si. Opa, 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 opasna si ti. Dobro čuvaj nju, to mi kažu svi. Ljuta i slatka u isto vreme, ali meni dobra si. Si keba i naravno Jay. Opa, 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 opasna si ti. Dobro čuvaj nju, to mi kažu svi. Ljuta i slatka u isto vreme, ali meni dobra si. Opa, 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 opasna si ti. Dobro čuvaj nju, to mi kažu svi. Ljuta i slatka u isto vreme, ali meni dobra si. Sestru tvoga brata pune para i dukata, oči su mu pune sjaja, živi život s njim do kraja. E, bečer ko voli čovjek belog lika, ti si bre za njega prava egzotika. Opasna si ti, dobro čuvaj nju, to mi kažu svi. Ljuta i slatka u isto vreme, ali meni dobra si. Opa, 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 opasna si ti, dobro čuvaj nju, to mi kažu svi. Ljuta i slatka u isto vreme, ali meni dobra si. Šukar. Ove godine je Žanje, a do godine je Krstenje! Opa, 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 opasna si ti, dobro čuvaj nju, to mi kažu svi, i ljuta i slatka u isto vreme, ali meni dobra si. Opa, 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 opasna si ti, dobro čuvaj nju, to mi kažu svi, ljuta i slatka u isto vreme, ali meni... E, ljuta i slatka, kao ova naša dama što se javila prethodna, naša... Ljuta i slatka. Više ljuta nego slatka. Da, da, da. Kaže, doktore, za moje kilograme koliko bi trebala da bude visoka? Kaže, nekde oko 4 metra. Pa kaže, kažem ja da sam niska, oni zapeli debela pa debela. Eto, lepo. To je lepo. Šta si teo, deki, da mi nešto si, šta smo pričali? Šta? A da, Petar Divković, eto, pozdrav za Petra, kaže, poželite Breni srećan rođendan i Ani Sević, i hvala ti lepo, brate, hvala i tebi, pozdrav za doktore i za sestru, kaže, koliko si visoka, Kaćo? 174,5. Ne može tako, ajmo pomoći. Dobro, 175. 175. Da. Ja sam 145. Vidi se. Eto, tako. Čisto ako neko želi da mi kupi zavesu. Dobro? Doktore. Kaže, Švele, pozdrav. A, evo ga, sad slušaj ovo kako ja to čitam. Kaže, Švele, pozdrav, dosite gosti, potrebno doktorica, e, mnogo slatka, o Makedonija, grad probištip. Hvala puno. Meni piše probisvet. Aha, super ste, tako da produžite. Ako može deki da otpeja refren od pesma Niko i neko, i evo jedan vic. Kako si smršala, jel to neka nova dijeta? Kaže, krompir, kupus, srga, repa. Jesi kuvala i pržila?
Ma kopala sam, bre! Dobro je, Makedonci te! Goran Todorov. Još sam morao za kopu. Eto, deki, šta kaže? Dobro, vidjet ćemo. Pa dobro, pustit ćemo, mislim to. Evo, što me sada tražiš pored njih toliko? Gde si mila kad sam bio niko? Kako da ti verujem sada kad sam neko? Pa da s tobom delim ono što sam stekao. Eto ga, imamo telefonsko uključenje. Ovo i kaća nam se pridružio. Halo, dobro večer. Halo. Nažalost. Halo. Pa kuda si ve, Švekiće? Oooo, gdje je moj brat? Kako si mi ve? Pa šta se radi, nemate da se javiš dve nedelje. Kako? Pa kad si se javio, preprošlu emisiju. Jel preprošlu, bre? Pa jeste ono kad si mi pevao ono, šta si mi otpevao, ne mogu se setim. Od šava onu staru, bre. Jo, jeste, razbio si, brate moj. Evre, kako vreme... Šta ima novo, ej, kaži mi kako će biti turšije ove godine, kupus, tači, kako ćemo kiselimo kad je ovako toplo? Ej, mogu da ti kažem ovo, dobro ide, Bogu hvala, lepo rodilo, će da bude svež. Ću da ti donesem ovo kad ljudi ovo izvede Beograd. Odakle zoveš? Dakle, pita Rule, odakle zoveš? I Šarbanovce. Šarbanovci. Šarbanovci? Gde to? Ne znaš gde su Šarbanovci? Ajde, kod Šamarovaca. Kod Sokobanju, bre. A, da, da. Kod Sokobanje, tako je. Kaži mi ovaj, šta sam teo te pitam. Je li radiš malo, je tezgariš ili ima posla? E, pa će da bude neki vašelj tu po Sokobanju, zvali me u ono, znaš, pa... Je li ima se kupaš tamo ono Sokobanjsku vodu? Moravice. Nećeš? Ne, u Moravicu, bre, kupam se. Dobro, hoćeš da mi otpevaš nešto večeras? Pa hoću, koji je... Ja sam te molio, čovječe, da odeš u Zvezde Granda, ja ne znam šta se desi, zašto nisi otišao. Evo, sad će i Deki Matić da čuje kako ti to, ti ubijaš na mesto, bre. Majke ti. Pa majke mi ti kažem. Pa ajde ti pričam, pošto Deki i Rule, evo veliki pozdrav za njuma, za njih. Dobro. Ovo, sam imao neke obaveze oko prasti, tu bilo klanje. Dobro. I zbog toga nisam stigao da odnem, ali ću da odnem. Ajde, ajde da te čujemo, ajde. Koliko prasti imaš sad? Prasti? Da. Imam 4 krmače velike. Imam mali prasti, ono će da ti ponesem jedno, može da ti bude i kući ljubivac ako voliš. Može, kako ne može. Što da ne? Ponesi ga, Burazir. Biće mi kućni ljubimac jedan dan pred slavu. Pa nemoj, jedan dan, malo je, moram da vrati, lepo. Kaži kad hoćeš. Do Božića. Do Božića. Garantujem više. Slušaj ovo. Kaži, Miško. Ona gospođa što je zvala malo pre. Dobro. Što se žali, što se buni. Ma ne žali se ona, nego... Ona je ljute... Ja kad god zovem, ja dobijem. To ona što nema sreću u to, razumeš? Ona je ljuta i slatka. Jes. Ne, dobro. Ajmo da ti čujemo, Burazeru. Pesmu. Šta će da otpevaš? Daj neku staru, ko prosi put od Šabana. Od Šabana hoćeš? Pošto bi Švela rekao da ti Šaban odlično ide. No bre, peva, dečko, vidjet ćeš, evo, sad će čuješ. Evo, neću ništa prije. Evo da čujem, aj. Ja sam dečko, čuj me mala, ja sam dečko, čuj garava, ja sam dečko, rodom od Morave, volim cure plave. Ja sam dečko, rodom Šumadinac, u majke jedina. Brate, pa ti ubijaš jebot. Ali ne može bez motike da peva. Ako dade Bog će da se upoznamo i tako nekad možda pevamo nešto. Mnogo lepo, mnogo svako. Prodaj ti sve te krmače i te prase. Prodaj i ajde vamo. Daj ko deli u kućne ljubimce. Znaš ovde kad se napravi klanje ono. Odlično. Kad tu švarzle i sve ono kad krvavice. Odlično, lepo pevaš i slatko pevaš. Hvala. Slatko bre. E, znaš šta? Ali ono prošli put smo pričali kako ne može bez motike peva čovjek. Neverovatno. Ej, slušaj bre! Kaži mi li. Sam zaboravio lepo i Breni da čestitam rođendan. Evo. Evo i mi se pridružujemo. Mi se pridružujemo. Dobro, pošalji njoj, pošalji Breni jednu kućnu ljubimcu. Nego ona kad peva to uvek kasno nešto, ja ne mogu da stignem, ona se ide ujutru na njivu. Aha. E, danas smo pojeli Breninog kućnog ljubimca za rođendan. E, vidiš, to sam zaboravio, mogo sam da pošaljio. Mogo si do uobre i ne znam kako ti se zahvalim, čovječe, uvijek me uveseliš i tako pevaš dobro. Ništa, ponesi Šveli tog jednog kućnog ljubimca i on će ga držati do Božića. Pošaljivim, tako je. Za slavu. Tako je. Oni su mali, onako umiljati. Malo i taman do Božića imaće pravu meru. Koliko imaju kila? A mali, 7-8. To ima, pa to malo, to nije ništa veliko. Jel može na privezak, bre, od ključeva? Koliko je to malo, bre? Pa
Pa ma, ej, slušaj ovako, ja kad budem klao, će da dođete na jedno prosenicu oko 30-40 kila. Hoćemo. Hoćemo. I tu će da jel to i da viska? Pevamo i sve, viska. I da sviramo. Nije, jel to 29. novembar, kada to beše, Dan Republike? Da, da. Jel imaš dviske? Kada radite, obavezno da dođete. Kad radiš to ti i javi, mi ćemo doći kod tebe u goste. Ovaj, da dođemo malo, se ukupamo u vunu i poslije odemo ubijemo ljubimca. Ej, ovaj Deki Vatić i gospodin Žule, oni što znaju da pevaju i da naprave atmosferu. Hvala, brate. Jesi išao na neko gostovanje, jesi? Pa sam gledao po internet, nego slabi signal ovde. Aha. Jedno i telefon da mi radi. Dobro. Pa tako ja odem kod komšiju i onda gledamo tako muziku. Kad budemo tamo u tvom kraju, ti se javi i tako... Ništa, prijavi se za Zvezde Granda, prijavi se... bit ćeš velika zvezda. Hvala ti lepo. Mnogo lepo pevaš. Hvala ti lepo što si se javio. Švela ima... Da ste živi i zdravi 100 godina, će da se čujemo. Švela ima uvo i rekao mi je da dobro pevaš i nije slagao ništa. Čovjek razbija kako peva. Eto, veliki pozdrav za Šabrnovce. Nikada ne mogu zaboraviti da se setim čovjek gde. Šabrnovac. Šabrnovac. Dobro. Evo, ja bih samo zamolio, pošto smo mi ovako, mislim, gledalci, ne znaju, privatno smo mnogo vremena zajedno proveli, ja bih zamolio mog druga Dekija da ispriča, mislim, najjaču priču, najjaču imitaciju. Kad god smo zajedno, kad god se skupimo u našoj kući, uvek je na tapetu niko drugi nego naš brat Ćira, kolega. I znači, ja uvek zamolim Dekije da ispriča... Tornado Ladder, sorry. Da ispriča njegove dogodoštine. Znači, Dekije, ajde ispričaj pa idemo na ekonomsko-propagandni program. Evo, pozdravamo našeg brata Ćiru. Pa... Tako je. Gleda nas Ćira. Najpopularnije Ćira kod mene u kući. Možemo do ranih jutarnjih časova, jel? Pa vidim što kaže, kad sam bio sa Seke u Amerike, dođo smo tamo vrdi, puna onaj klub, onaj diskoteka, ripao, onaj peva Seka, ripao, onaj deca po nebi, ne, ripao, ripao. Kaže, sad ideš ti, rekao. Dođemo kod ovog DJ Space-a, Spaz, kako se zove, a on naš poreklom, rekao, lako ću ja njima, kažem, na naše majmo svi ruke gore, evo, daj na engleskom nešto da im kažem. Na američke, na američke. I on mi napiše na ruku. Dok sam ja došao da bine, ona se ruka ozdujila, ona se sve izbrisalo i jao. Marko, ću zavrzem ja na svom engleskom, pa šta bude, ja uzem mikrofon i kažem, Tornado Ladder, sound away, where is all now? Ovi neki digli ruke, tapšu, ovi na pola digli ruke, kaže šta reče ovaj lepi. A kad sam išao sa Brene u Australije, dođo smo tamo, dočeka nas onaj Mr. Bobson u limuzinu, sjeli on u limuzinu, ja kažem, otvorte prozore malo da manemo narodu. Da vidi da smo stigli. I neki Makedonac vozi onu limuzinu, ono unutra, oni šampanjci, ovo ja otvore. Rekao, Zemčo, može, popijemo mi po jedan za sretna dolaska i to. Kaže, može. I sad on ima tu jednu zdravicu što je on meni izdiktirao i tako dalje, kaže. Ja im kažem, koji reče živeli? Sretna prva, pa prva druga, pa drugo treća, pa treća lepa sreća. Kusretala pomagala, uči ispod, om ne pomogne Bog. Bože moj, moli ti se doktor Šveki tvoj, kad on tebe tako lepo moli. Daj mu ono što najviše voli. Po ime naroda Srba i Grka, kujšta nema, kujšta ima neka krka. Kuj nema, sačuvaj me Bože svi što me jure, što se žure. Obmatro paze, obmakaze, ošpricanje mačke, gušići, telići, bičići, magarići, ždrebići. Bože, davaj, spašavaj, ne kažnjavaj. Spasi Bože, žene brkate, ovce rogate, zle tašte, nerodne bašte, ciganske torbe, kisele čorbe, zemljoradniko zmiju, trgov za lošu mušteriju, od infekciju, od dezinfekciju, od zasuri za sru... Oj, kuj reče! Pozdrav za Ćiru, veliki. Pozdrav, brat, Ćiki. Halo, dobro večer. Ako sam negde Ćiro pogrešio, nemo... Halo? Halo, dobro večer. Poštovanje, ko nam se to javio? Dobro večer. Iz Novog Sada zovem. A ime? Sinan. Kako Sinan? Sima, Sima. Sima, Sima, Sima. Ja rekao da dobro. Sima, šta se radi, Sima? Ja sam malo stariji, 65 godina. A, pa nisi, bre. Pitanje za tebe. Izvoli. A,
ili za roletak. Šta je sa Džejom? Evo, Ruki će da... Sad su bili na turneji zajedno. Došli smo pre 3-4 dana iz Amerike, a pre nek što sam došao na ovu emisiju, bio sam dole na Dorčalu i tu je Džej stalno Dorčalu. On sprema nove pesme, to da znači. Nove pesme sprema i ja mislim da će isto doći... Na specijalizaciji treba doktorirati. U neku narednu emisiju ovde i ko Švele i tu. Sve okej, dobro, živi smo. Ne, ljudi, šta za doktora? Evo, izvoli, Simo. Ti kad pređeš gazelu i kad kreneš ovamo za Novi Sad, znaš gde se nalaziš? Gde se nalazim? Da. Ne znam, što? Vidim da ne znaš, zato što si onaj malo pre rekao da je sa severa, to se zove Vojvodina. Ne, ne, ona je rekla da je sa severa, nisam ja rekao. Simo, ali... Ovo sam ja gledam. Evo jedan vid. Ispričam jedan vic. Evo jedan vid. Ajde, možda. Idu muži, žena i prolaze pored ribarnice. Pored ribarnice? Da. Aha. Kaže žena mužu, jel osjetiš da smrdi riba? Kaže, osjetim, ali skrati korak. Simo, ali mogu ja vama ispričati jedan vic? Ajde. Znate kada je došao ovaj tip koji je emigrirao u Ameriku i došao u Novi Sad i uzao taksi i kaže, ali možeš, kaže, malo sporije da me voziš po gradu, kaže, ja nisam, kaže, dugo, 30 godina nisam bio, pa da malo razgledam grad. Kaže, taksista, može, nema problema. Kaže, koja je ovo građevina ovde? Kaže, pa to vam je Novosadski sajam. To, tvrđeva. Da. Znam to. Znate to? Dobro. Da, da, da. Nastavit ćemo posle. Simo, ali pratiš redovno doktore ili se sad uključio prvi put? Gledam. E, znaš šta, stvarno, mislim, žena je rekla da je sa severa, zato sam ja rekao. Ja, nije ni bitno, mislim, ja, nije, znaš, nije tema to uopšte. Ja, znaš koliko ja to... A nije, znam se. Ne, ne, stvarno, mislim, eto. Žena je imala potrebu da se javi, 7 minuta je čekala, znači koliko si ti čekao sad ovaj poziv? 10. Eto, i od toga smo mi ispričali ovu priču o Ćire, znači to je 5-6 minuta. U zdravice. Neko ko želi da bude da, zdravice takav je bila kakav duga. Jeste, mislim on zamera sve živo, ali dobro, nema potrebe. Mi smo uvek pozitivni i želimo svima sve najbolje, tako da vaše je pravo da se javite da kažete sve ko želi. Da znate sve. Da znate sve. Jel' tako? Vaše je pravo da znate sve. Ništa, Simo, puno te pozdravljam, hvala ti na... Pozdrav, Simo. Pozdrav sve tamo. Pozdrav za Novi Sad. Evo, kaže, gledam vas, pozdravljam i ljubim Ćira, puno za sve. Jo, Čiki, je. Evo, Čiki se javio. Kome reče sretna prva? Ali potrošio je poruku, čovjek. To ne znam, Adolf, što moj... Što nisi na Viber, Ćiro, postao te manje košta. Ne, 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 ja znam da je Ćira galantan, nemojte. Jeste, galantan je, stvarno. Ništa. Znaš kako sam ga ja zvao, ovaj... U Nemačku bio sam nešto u Stuttgartu i sad ga zovem da sam došao i tako dalje. I sad uvijek nešto menja brojeve vamo tamo i sad me zove sa nekog broja koji ja nemam. I ja se javljam, rekao, ja sam, kaže, prigo. Rekao, koji ti je ovo broj? Pa imam 17 telefona, ki Merkel. Evo, ovako, vidite šta piše. Ovde kaže ovako, melatosan, znači pomaže kod nesanice i iz prekidanog sna, dijetetski suplement, kaže 30 tableta, evo imamo, kaže prosjeza 200 mg tableta, totalno bezbolno možete da progutate uz čašu vode, uz flašu piva, uz džemper, uz rolku. Jednom dnevno staviti tabletu pod jezik i ostaviti, jer kako ti stavljaš to pod jezik? Isto koji svi, ili tako? Tako je. Dobro. Isto koji ti. Eto, ovo znači generalni sponsor doktora za nesanicu, jedan divan proizvod. Evo, sad će moja draga Kaća da mi da i ovaj, da vidimo šta je. Ovo je, kaže, gorki joni za opuštanje u stanjima stresa, nervne napetosti, razdražljivosti, kod problema sa spavanjem, kod glavobolja i migrena, kod grčeva u mišićima, za očuvanje koštane mase, osobama su sklone bolestima kardiovaskularnog sistema, u periodu trudnoće i dojenja, to za mene nije bitno. Sportistima i starijim osobama, tu se nekako kačim, i za niske osobe. Eto, ljudi, sad ću vam i reći gde možete da se javite, u svim apotekama i prodajnim mestima možete da potražite ove proizvode. Čak Noris je čak zaspao od ovoga. Ljudi, probajte, ovo je stvarno jedan divan. Ja ću dati na kraju emisije mojim divnim gostima da probaju, pa nek popiju sljedeći ponedeljak, ja ću ih zvati i neću moći da ih probudim. Dobro? Je li tako? Doktore Jagodiću, vi ćete dobiti ovaj proizvod. Evo, Dušo, hvala ti lepo na pomoći. Nema na čemu i drugi put. Evo, da ne stavljamo baš sponzore na kantu, nije primereno. Je li tako? Izvinimo. Evo, znači, obratite pažnju, bit će stalno uz doktore za nesanicu. Ovaj divan proizvod, gorki joni za opuštanje, magnezijum hlorid. Znate i sami da magnezijum povećava vašu energiju, a melatonin,
koji inače, evo na moje drage kolege, slabo luče pošto noću rade, jel tako? Onda imate dodatak u ovim proizvodima, malo melatonina, pa nije zgorek poslije da se malo hrče, jel tako? Dobro, kaže nije za niske osobe i starije ljude, znači za mene. Dobro. E, sad imamo jedan pozdrav. Kaže, zdravo, brate moj, nisam te video odavno, ništa bez tebe. Pozdravio bih tvoje goste, sestre, pravi maksimalci. A za tebe sve pohvale od tvog brata DJ Save iz Verone. Samo, čuo sam, hvala ti, lepo da si me pozdravio. Prenela mi je moja doktorka Jelena Gerbec. Puno ti hvala, poslao si mi poklon, ona mi to nije dala. Kaže, ne može da stane na Grand Narodnu televiziju. Eto, koliko me voliš. U stvari, dovoljno je da me pozdraviš, nije bilo potrebe za poklonom. Ljubite, brat, pa jednog dana ja se nadam da ću otići do Verone, da te vidi malo i s obzirom da sam čuo da si niži od mene, bit će mi čast da me ugostiš, je li tako? Ko je, diže, pa ti čovječe, pa ti si genije, bre, ej. Dobro, hoće neki vic, Dekiša, ili imaš još neki? Ne, možemo zajedno u Veronu. Uzmemo neki auto, neki onaj... Može, može. Stade mi mozak, bre, Fiat, šta? Ne, Mini Moris. Mini Moris. Mini Moris, da. Da. A ja. Dobro. Hoćeš deki neki... Ajmo deki vic. Vic. Šta... E, halo, dobroveče. Ajde, deki smisli vic. Halo. Halo, dobroveče. Slabo vas čujem nešto. Molim režiju samo da mi pojače malo. Šveve, deki ovde kolega muzičar iz Pančeva. O, deki, desi bre. Pa evo mi Šveve, posle tvoje pauze i posle svega toga neko ja bi malo da se javim da... Pa deki, gde je ona pesma što si mi obeći? Pa, znaš kako, sada nisi u programu, rekao bi ti gde. Ha, dobro. E, šalim se ja, znaš kako? Kaži. Nego sam te prozivao da se javiš, čovječe, da vidim gde si, šta radiš, da ste živi, kako ste radili, leti, gde ste bili? Ne, ovako, želim da pozdravim mog brata Dekija, specijalan pozdrav od mene i od čoveka koji je nekad držao Romanitar, to je Sale, naš prijatelj, verovatno Deki zna o kom ja pričam. Kako ne, pozdrav ime moje, znam. Tako je. Kako se zove? Sale, Romanita. Ne, lokal. Romanita! Neću da ti rimujem. Romanitar. Da, Romanitar, pa dobro. Ima sreće što si u program, inače bi ti rekao. Pa, brate moj, ti si moj drug, bre, možeš mi kaži šta hoćeš, pošalji mi SMS, reci mi svašta. Pa, neće, ti si moj brat, tako da ne. Šalim se. Baš mi je drago što se javio, nisi se dugo javljao. Ovo, ja ću da zlopotrebim sada tvoju emisiju. Kaži, slobodno. I reću da Sale, čovjek koji je nekada držao Romanitar, vraća se na čoveka, sada drži lokal Mala Galija. Mala Galija. I subotom sam ja tamo. E, sad sam zlopotrebio tvoju emisiju tako da može da mi pošelješ profakturu na računu. Nema problema. E, znaš šta? Nije problem nikakav, ti si moj drug. E, reci Saletu da uvede i sredu, kao dan. Sredom ti je Deni Boneštaj gore. Dobro, ali da budeš ti, pošto mi subotom teško da ćemo se družiti. Slaže, Deki, ja ću dođem četvrtkom, brate moj, samo ako ti budeš došao u goste. Sa zadovoljstvom. Želim da pozdravim i tvog i mog zajedničkog prijatelja Ivana iz Kaluđerice, ti znaš o kom ja pričam. Jasno. Želim da pozdravim mog brata Roleta. Pozdrav, Deki. Tako da, što se pesme tiče Švele, to ti čeka, ja sam ti to obećao još s proleća. Ništa, evo sad se zapisao. Doćeš Švela s nama na nastup pa da mu otpevaš pesmu. Može, brate, 1000%. I da mu kažeš sve što nije za programe. Sve mi reci slobodno, čime vidiš, kaži... Čuo cenu. Vređaj ga slobodno, je. Kaži, čao, brate, i stresi se slobodno. Deki, dobro, izljubit ću ga, brate, za samo i po evra, je. Da. Ja, baš mi drago što se javio, majke mi. Tako da, želim da pozdravim prvenstveno tebe Švele, Deki, Ruleta, naravno, sve naše kolege, prijatelje... A čekaj, Kaću mi nisi pozdravio. I Kaću, naravno. Naša lepša polovina. Hvala puno. Naša četvrtina, tako, potra trojica. Naša lepša četvrtina. To ti je sada četvrtina. Pa da. Naš bio Himzo polovina i Kaća četvrtina. Naš. Tako je. I Himzo dve četvrtine. Želim da pozdravim našeg narasta, Dekijevog brata. Hvala, Buras, preneći. Sve naše kolege, muzičare... To je lepo. Ja mislim da svi gledaju, pošto je ponedelje. Slabo nam se javljaju muzičari naši. Tako da želim da... To je znak da ima posla, to je dobro. Kako? To je znak da ima posla. Da ima posla. E, javljaš se ti i druga violina kod Borka Radivojevića. Drugi, Deki, da, Deki, moj brat. Da.
tako da... E, moram... Pa nije loše, znaš kako, znaš ti, evo da ti postavim jedno pitanje, Švele. Ko kaži. Odmara, ko odmara ponedeljkom, brate? Ko, brate? Da li je prošao 12, ja ne znam, sad nisam... Ovaj... Pak, ajde, stavit ću pip u postprodukciju. E, stavi pip. Muzičar i... Aha, i ovo. I ovo sve. I ovo sve, evo. I to sve. Da. Ma nema problema, evo sve. Samo reci. E, Miško, jel znaš da ovaj novi proizvod, ove jone za opuštanje? Čuo sam. Evo, veruj mi da je odlična stvar za sve muzičare koji rade i koji poremete taj san, razumeš? Da ne moraš da ideš na Vojno-medicinsku akademiju, tamo plaćaš, razumeš, one silne preglede, ubrizgavanje melatonina. Ovo popiješ lepo, opustiš se. I hrčeš, brate, i žena te prebija. E, a moram, kad smo već kod muzičara, moram ispričati vic što bi pričao Bane Vasić pre neko večer. Ajde ti meni jedan, pa ću ja tebi jedan. Pošto je, bili smo u Grand Koktelu, tako da, možda... Da, su... kod mog kolege, drago, Gorana Čomora. Gorana Čomora, našeg tako. Drago, brate. Tako. Možda su neki čuli, ali kaže, trojica, dva sina i otac rade u kafani. Ganci, naravno. I neko krade bakšiš, a njih trojica rade. Kaže, tata neko krade bakšiš. Pa ko krade... Tata drage, ono što svira bas kontru, znači. Pa ko krade, kaže sine. Pa ne znam, kaže tata, ali fali para, na. I jedno večer nestade struje, na sekundi dođe struja kad već tata trpa pare u džep, na. Kaže, pa tata, pa ti kradeš. A on kaže, pa za koga krade? Pa za vas krade, majke. A čekaj, ja da te pitam, deki, nešto sad ovako jedno pitanjce. Reci mi, znaš li dokle muzičari znaju da broje? Da, da broje. Dokle muzičari znaju da broje? Dokle? Do šest. Do šest? Da. 1, 2, test, 6. 1, 2, 5, 6. 1, 2, test, 6. A, test. A, 1, 2, test. Da. Kad se proba mikrofon, kad se proba efekat. Da, pa znam. Da. Nego, znaš šta? Prvo su ukapirali muzičari, a ja... Da. Znaš, ja sam... To ti je ta priča. Ljudi, dobro, mnogo si dobri, Švele, mnogo si dobar, nemoj da se kvariš. Dovedi neke mlađe sestrice da i mi... A šta ova ti matora? Pa nije nego, znaš šta, mogu bi da me pozoveš jednom u emisiju da vidim i ja malo da pipnem. Pa možeš da dođeš. Da izmerimo puls. Možeš da pipneš, viš kako je istapacirano ovo. Ja rekao, taman si me uplašio, rekao da budeš sestrica jebot. Da, pa... Slušaj, mogu da budem iz sestrica, samo ako je pored mene još jedna sestrica. A, da, znači, ma nema frke, bre. To sestriće. To sestriće. To sestriće, da. Kako svira moj sestriće. Da. Ljudi, pozdravljam vas. Pozdrav. Hvala ti, brate. Super ste mi, super ekstra, ekstra, ekstra. Nemoj da se menja, Švele. Nastavi ovu sezonu kako treba, kako je bila i prošla, bit će super. Eto, vidiš, dajemo sve od sebe i vi ste super što se javljate, ti pogotovo. Hvala ti što se javio, stvarno, prozivao sam te što te nema. Znaš i sam, ako pratiš. Ništa, to je to. Eto, pozdrav za sve. Može da se Brenina pesma da se prepeva, znaš? Cure vele, šta će tebi Švele, grlo belo, a zanosno telo. Ja, takva divna. Doktor Švekić. Kaže, baci se plavuša na pod i promaši. Da, dobro. Jo, ima jedan dobar za dedu, bre, ej. Čovječ, samo ne mogu da nađem to. Šta si, deki, ajde ti dok ja nađem ovaj jedan dobar. Da. Oh, čekaj, halo, dobroveče. Izvini, deki, meni. Dobroveče svima, dobroveče, veliki pozdrav. Pre svega veliki pozdrav Dekiju i Ruletu, mojim velikim prijateljima. Vidi kućom. Šajo! Daj pojačajte Šaju malo. Ajde Šajo! Ajmo malo jače, ajmo, poproziva nas ovaj kolega. A kaj je sad, ne, skon to je? Možda bi mi lakše bilo da si zaboravno. Gde si kraju? Ne pone se bar klavijaturu, brate, ili harmoniku nekoj da malo pevamo uživo. A mogo si, brate, ode se harmoniko malo da daš, ono? Evo me u studiju, druže, na pauzi sam, gledam vas i umirem u sve. Ovo kad će za Ciru pričao, znači znam sve te provale, ali spokojno. Za Ciru, a? Sve si strašno. Ba, de, bre. I onda ovaj dječko se javi, da li iz Pančeva već odakle, i rekao, ajde da se javimo. Da, isto naš kolega. Jeste, super, baš mi drago. Jesi ti čekao ko ona gospođa što se javila na početku? Joj, čuo sam. Čuo sam, pa dobro, gospođa je u pravu, nemojte tako. Ne, u pravu je, znaš kako će Rule da je ofarba ovom bioenergijom kuće.
idemo zajedno sutra u materiju. Ma de, znaš ti što je, ono, ja ne znam kakve će boje da imam. Pazi, ti si visok, znači, ne trebaju ti merdevine, ideš sa mnom sutra da farbam. Da. Da, to je... I ide helikopterom da ovu heliobakteriju izleči. Ali to pod obavezno, pazi, pod obavezno ili pa umiremo sveka ljudi, ne mogu više svirati, nemojte, molim vas. Nemojte ljudi, ko Boga vas molim, znači da... Nemojte ljudi, da. E, ajde ovaj da, neki potrećem da pričaš onaj vid što su se smijali ono zadnji put kad su se čuli, a ovaj... Kad počne da priča za muzičare viceve, sad će da izmišljam jedan vic, pošto verovatno, mislim, Dekići to znaš sigurno, je li Rule, ali ovaj, moram da prozovem bubnjare naše kolege, pošto je brazer moj rođeni bubnjar i on stalno meni viče, ja znam. Pošto ti Deki već znaš o čemu, u kojoj se radi, ali ajde da ljudi čuju. Ne. Kaže, dolazi tip u prodavnicu gdje se prodaju mozgovi od muzičara. I ovaj, gleda tamo stoje policije, one naredane, znaš, i tegle, i sad tegle svrstane po veličini, znaš, ono, mala od 100 grama, ne znam, o, u stvari, sve su tegle iste, izvini, ali ovaj, po cijeni svrstane, znaš, skuplje, u jeftini je skuplje. I sad pitalo je čovjek, kaže, izvinite, kaže, molim vas, ova prva tegla, pa kaže, to vam je tegla od kilogram, kaže, ovaj, pa šta je to, kakav je to mozak, pa kaže, to vam je mozak od harmonikaša i on košta kao 100 eura, znaš. Aha, dobro, kaže, ova druga tegla, pa kaže, to je tegla isto od kilogram, ali ona je malo jeftinija, košta 80 eura, pošto je to mozak od klevetoriste, Rule, se ne ljuti, naravno, jel? I sad ovaj pita u treću teglu, za treću teglu, kaže, ovaj, kakva mi je to tegla, pa kaže, to je tegla isto, kaže, od kilograma, ona je još malo jeftinija, pošto je to mozak od gitariste, ona košta 60 eura. A kažete mi, mala, kaže, teglica ovamo, pa kaže, eto vam je teglica od 100 grama, a inače košta 500 eura. Čekaj, o čemu se radi, ajde u redu, ovo je svrstano po ceni, sve tegle od kilogram, ali ova teglica mala od 100 grama, košta 500 eura. Pa kaže, matice moje, znaš li ti koliko ja treba da nahvatam bubnjara za 100 grama mozga? Sad će bubnjari da zove druže, sad kreće bombardovanje. Nemoj zbog brazera. Neka, sad će mene prvo da zove on. Veliki pozdrav ljudi, da ne zadržavam više. Hvala ti, brate. Hvala ti, ne znam, ne znam. Našim, e, toliko o tome koliko da smo se davno čuli, jel? Ovaj, pošto sam zaboravio koji je vic bio, onda znaš kada smo se čuli. Da. Pa nema veze, priča je bilo koji, ne bi ti kad ispričaš sve, ovaj, sve na svom mjestu, ti si jako duhovit čovjek i... Ma to je kraj. Veliki pozdrav, uživajte, lijepo vas je gledati, želim vam puno sreće. Hvala, hvala ti puno. Hvala, budi kreativan, ne? Hvala ti lepo, da na pauzi, čovjek ide da radi. Evo, u studiju. E, pa da, ovaj, ima jedan dobar vid za dedu, izlapeo deda i došao neki mali, sedi na klupi. On kaže, kako se ti zoveš? On kaže, Ivan. O, isto se zoveš kao moj unuk Sima, kaže. Eto ti. Pa da. Kaže, priča, muž i žena, ovaj, leže u krevetu i kaže on, jeli, jesi za seks? Ona kaže, ma pusti me bre, boli me glava, bre, sva sam kilav. On kaže, pričam bre telefonom, bre, opusti se. Da, hoćeš ti dekana neki? Pa je bio sličan taj, kaže, ovaj, u 3 sata zvoni telefon i muž kaže, idi se javi, ako je za mene, nisam kod kuće, treba me zovu s posla, nešto je to. I ona sjede, da. Da, jeste, kod kuće. Kod kuće važi. Jesam ti stop, jesam ti rekao malo pre, ako me neko traži, ovaj, da nisam kod kuće, kaže, ljubavi, mene su tražili. Halo, dobro večer, ko nam se javlja? Halo, dobro večer. Poštovanje? Marija iz Novog Sada ovde. Ali Novi Sad aktivan. Marija, šta se radi u Novom Sadu večeras? Kako? Šta se radi kod vas u ovo vreme? E, ništa u ovo vreme, ne spava se. Stvarno, Dušo, gledaš doktore? Ja sam slučajno, evo prvi put vidim vašu emisiju, slučajno sam okretala kanale i naišla sam na vašu emisiju i zadržala sam se. To. E, hvala ti puno na tome. Jesi ti ljuta na nas, hovi sa severa? Ne, čula sam gospođu s početka. Ja sam čekala preko 20 minuta i nisam ljuta. Jaoj, Dušo naša! Nisam ljuta, ovaj, bilo je zabavno, naslušala sam se viceva, što se daj čuti spot. Po glasu. Jedino što sam htjela, rešila sam da postanem muzičar i ja, pošto očigledno se muzičari ovdje najviše javljaju, imaju protekciju da dobiju... Pa nemaju dušu, nego ovo je neka, eto, desilo se da se jave muzičari večera. Hoćeš i ti u ministarke i to, jel?
Kako? Pošto ima ovaj bend ministarke naše drugarice, hoćeš ti kod njih ili? Neću, pevam valjda bolje od njih. Vidim, lepo ti raspoložena, po glasu bih rekao. Jesam, jesam. Jel si opuštena? Nasmeli ste me baš to. Jedeš pomoranđu? Ne, evo sad spremam neko piletinu da jedem u kasno. Pa sad dušo u 12.20, zajme Boga. Ma ja ne mogu da spavam do ujutru. A bez hleba? Evo dušo preparat ovaj, vidi može, ovo. Može meni od sponzora vašeg jedan preparat u Novi Sad ovamo. Može. Jao i dušo moja. Pa imaš, znaš šta, mi inače ova gospođa koja se javila jesto sa severa, tako? Da. Mi inače kao Grand Narodna televizija ne šaljemo ljudima poštom ništa, znaš? Da, da. Znači obično se dešava da ljudi koji su iz Beograda dođu da podignu, jer i onako smo pretrpani poslom i još da imamo tu obavezu da šaljemo, malo je nezgodno. Ako znaš. Ima neko od prijatelja mojih u Beogradu može da podigne. Evo, ja ću ti ostaviti preparat. Paš. Evo, reci mi samo ime i prezime. Da ostavim podatke sada ili... Evo, možeš dušu u režiji da ostaviš, ja ću ostaviti za tebe ovaj sa melatoninom, znači melatosan za nesanicu, jedan i drugi, i ovaj joni za opuštanje. I te magne sa magnezijom meni bi znači. Može, dušo, malo, vidim da si onako raspoložena, tako da tebi magnezijom i ne treba. I samo pevaš, idi, idi, nesanice. Nesanice. Nema može. Problema, ostavi u režiji svoje podatke, ja ću ti ostaviti kod nas na ulazu Grand Narodne televizije, eto, to je za tebe poklon, hvala ti lepo što si nam ulepšala večer. Hvala vam, puno, prijetno. Eto, eto, vidiš kako ljudi pozitivni, kako se javi, kaže, halo, odmah znamo da je... E, a znaš kako u Beranama zovu ovaj futbalera, eta? Ne. Eni. Eni. Kaće, ali imaš ti neki vic? Pa pokušam da se setim ovaj neki interesant. Kad smo već kod Berana, jel ti pričao kad ovaj... Kad dođe cura iz Berana na more dole u Budvu i bude 10 dana. Ne. Znaš šta peva predzadnji dan? Ne. Iskoristi moje mane sjutro, idem za Beran. E, a kaže, Plavuša priča prijateljici. Kaže, joj bre, treba se rađem s dečkom. Pa kaže, zaboravio sam dalje u 8.30 ili u 3.80. Pa znaš, sad kad si već kod Plavuša, ja nešto ne volim te vice. Pa baš, ja ne volim, ali volim. Ali, znaš kad se Plavuša zaposlila kao psiholog u školi? I sad došla ovaj prvi dan radni i sad posmatra decu, jel? Na igralištu vamo tamo i priđe dečkiću, kaže ovaj, ti imaš neki problem? Kaže, pa nemam. Jel ti kod kuće sve okej, roditelji, jesi ti razvedeni roditelji? Kaže, pa nisu. Pa se družiš, jel imaš drugova? Pa kaže, imam. Evo ja sam ti, kaže, prijatelj, ja sam... Ovdje psiholog, ja mogu da ti pomognem. Ako imaš neki problem, kaže, pa nemam, kaže, nikakav, ali zašto da mi pomognete? Pa kaže, vidim, kaže, ovaj, svi igraju fudbal, kaže, jedino ti sam stojiš tu, kaže, ovaj, pa malo si me zabrinuo. A znaš šta kaže mali? Ali ja sam golman. To je salašavo. Kaže, pitaju cigu, kaže, koja je najjača životinja, šta misliš? Ciga kaže, lav. Pa zašto lav? Pa zato što je jako konj. Zato što je jako konj. Da. Evo, ajde zamolimo režiju, pogledamo prilog. Jel tako? Jedan sa fudbalske utakmice kaže ovako, evo sad nađem taj papir, pošto imam 300.000 viceva, nisam ništa ni ispričao. Ovaj, da vidim šta kaže. Chuck Norris, da, tako je. Grand Narod, ništa ovdje nije toga. Prilog kaže, fudbaleri Magdeburga 15 kola nisu postigli gol. E, pa da vidimo taj prilog, šta se to zbilo. Koliko na nisu postigli? 15 kola. Kaže, nisu go postigli. I onda se desilo nešto na utakmici, pa će sad režija da nam pusti taj prilog da pogledamo. Nisam ni ja pravo da vam kažem, gledao da im šta se desilo. Zamolio bih režiju.
Čekaj, šta se desilo na kraju? Su dali go? Dekio, pratiš ti to? Su dali ovi go, majke? Pa znaš kako, ima i onaj fazon... Treća liga. Ima i treća liga, da, regionalna. Ima i onaj fazon kad su igrali Mornar iz Bara i Lovće. Utakmica, on? Da, i neravan teren, znaš, katastrofa. I sad dolazi, kaže, golman ovom odbranbenom, kaže, aj pođi do centra, viđi napadaju li ovi. Hoće ti da me džidaš, jedan? E, Deki, ti se desilo ovo nekad, evo, sad ću da pročitam taj vic. Kaže, dva blizanca, kaže, da desi bre ti ceo dan, kaže, mama me dva put kupala. Je se desilo to nekad? Nije. Nije? Jel mogu ja da pročitam jedan? Ajde, pročitaj, ali kao dnevnik da bude. Može? Može, ali budi ozbiljno. Ajde. I molim. Dobro, nije baš za dnevnik vic, ali dobro. Pa dobro, nema veze. Ajde. Kaže, Amerikanac, ja sam man. Kakao man, biznismen. Kaže, Englez, ja sam man. Kakao man, gentleman. Kaže, Ciga, ja sam man. Kakao man, nepismen. Nepismen, dobro. Znaš da čak Noris špagetama jede šta piće? A slušaj ovo, kaže, dva slona sede pored jednog bazena i jedan slon kaže drugom, ajde popij ovo pa da idemo. Šta je jako? Kaže, aj popij ovo pa da idemo. Popij ovo pa da idemo. Ne mogu više da... Da. Kaže, tata, šta je to kolibri? Ma kaže, to sine neka glupa ptica. Pa kaže, ovdje piše da leti sa cveta na cvet. Pa biš kaže, koliko je glupa, bre. A da, a eto. Ajde, deki, kaži nam. Šta kaže? Kad je sreo, malo je ono, piglu fazora. Evo, veze, ja volim te glupe. Kad ste sreli Chuck Norris i ovaj... Superman? Ne, ovaj, tetrapak od soka. Tetrapak? Kaže, ovaj, gdje si Norise Čaček, gdje si Soče tetrapak? E, ovo je dobar, kaže, Chuck Norris je izbrisao Facebook iz prijatelja, bro. Koliko je, on jak, to je. I Chuck Norris je jedini zaspao uz preparate generalnog sponzora doktora za mesec. I mesto kapi za oči tabasko stavlja, jel? Jo, kako je, ovo. Ja obožavam, znaš šta, malo su ti svi, glupo je reći, bajati vicevi, ali najviše volimo Chuck Norrisa. Na, ajde ti, Rule, izbrađite, se zapamti se. Kaže, stavljeni... Čekaj, ajde da pevamo jednu pesmu. Ajmo, Dekijevo, šta ćemo? Ajmo, režija. Tražili su mi Ona je moja, samo moja. Eto, da pogledamo spot Dekija Matića, Ona je moja, samo moja. Sa zadovoljstvo. Može. Tako je. I našeg malog Zoku da vidimo u spotu kako se rasplaća. Žene i zlatnike, da ljubim ruke njene. Jer srce ume da pravo osjeti, pa poput orla visoko poleti. Živ sam od kada imam za koga umreti. Ona je moja, samo moja. Sve na ljubav miriše. Pa sve na ljubi miriše. Prolaze drugovi noći svitanja i nije mi žao što usne umorne od drugih lutanja. Sam dao, jer srce ume da pravo osjeti, pa poput orla visoko poleti. Živ sam od kada imam za koga umreti. Ona je moja, samo moja. Ona me ljubi najbolje. Kad oči sklopim, ja je vidim kako u krilu ljulja anđela.
strane kreveta je tu, pa sve na ljubav miriše. Pa sve na ljubi miriše. Ona je moja, samo moja, ona me ljubi. Kako u krilu ljulja anđele. Ona je moja, samo moja, slušam je kako uzdiše. Sa druge strane kreveta je tu, pa sve na ljubav miriše. Ako ti je upita neko... E, ovo je dobar, kaže... Pričaju ovaj momak i devojka preko telefona. On kaže, draga, šta imaš na sebi? Ona kaže, plave gaćice. On kaže, aj malo detaljnije. Ona kaže, 90% pamuk, 10% sintetik. A da, joj što je dobar taj vic. Nemačka nema, a? Nemačka dobro. Nema, a? Joj, imao sam tu još. Joj, da, ovo je dobar. Kaže, u tramvaju gura se neki bilder i dolazi do neko žgolje i kaže, bio sam s tvojom ženom, znaš. I ništa, on ode dalje, scena se ponavlja tako dan za danom. I ništa, i ovo kaže ženi, bre, jeli bre, šta ti, kaže, sa onim bre bilderom, a kaže, pusti idiota, bre, pusti ga, kaže, budala neka, bre, ignoriši ga, kaže, neće on, kaže, ništa ti radi, poslije će prestane. I sutra ovaj u tramvaju i dolazi bilder kod njega i kaže, šta si me tužio, tuži babo jedna. Tako da on nije u stvari bio sa njegovom ženom, nego što ovaj, da. Da. A znači, halo, halo. A može, a? Jel viš ti Žvekiću da znači kad neko ima mnogo sreće? Poštovanje, ko nam se javlja? Ne čujem slabo nešto, se čujemo. Ponovo Deki iz Pančeva. E, kaži Deki. Ovo Deki. Jel viš ti što znači kad neko ima mnogo sreće? Šta bi? Pa eto viš, imao sam sreće. A, da se uključiš opet? Pa normalno. Pa nije, nego preko veze, znamo se. Jesi ti prekidao vezu uopšte? Jesi sigurno, vidit ćeš po računu. Isako sam vezu, brate, klopao i ponovo se uključio. Svaka ti čast. A vidiš? Bravo, Deki. Slušaj, treba mi stručna konsultacija. Ajde, izvoli. Slušam. Kako da se učita backup na PA80? Evo, to može Rule da mi kaže. A to zovi emisiju Polarotor. Nemoj ovde, brate. To na PA80? Da. A, jel na to sviraš? Da. Aha. PA80 i Xtreme. A Xtreme, dobro. Hoćeš da ti kajem ja? Kaži. Promeni klavijaturu. Ne. ili zovi Polarotor. Ne moraš, iskreno da ti kažem, ja se ne razumem baš toliko u te stvari, ali pomoći ću ti, možemo da se čujemo i... Kaćo, šta ti kažeš? Može čovjek da zameni Polarotor? Može, može. Kaži, brate. Pošto ja i Deki imamo isti, neću da kažem hendikip, nego problem. Nije ni problem, nego jednostavno to je to, razumeš? Zbog toga ne mogu da koristim ništa što je na touch screen. Da. I zato sam povrlo ruleta. Okej. Ali čućemo se, nije problem, nekako ćemo doći do telefona pa ćemo da pomognemo sve što treba, znači nije to nikakav problem. A i to ništa, super. Imamo, ja i ti smo na Facebooku. Pa dobro, ali može Tajrus lepo da se koristi, da sad ne reklamiramo ovaj. Ma da, najbolje bi bilo da pričate o vašoj klavijaturi još 15 minuta. Ne, znaš kako, Deki, ti i ja smo drugari preko Ivana. Pa ćemo da napravimo neki kontakt. Može. Ništa, može, ja idem ja polako. Šta god ti treba, pošalji mi poruku, ja ću ti poslati, znači tu smo, nikakav problem. Nemoj da ideš nigde. Ništa ti Žvele, možeš polako da napravim. Ne, ništa, molio bih samo moje ljude da unesu scenografiju emisije Polarotor i klavijature. Ne, da ti kažem nešto. Kad ja nisam otišao, kad se ona gospođa javila sa severa, onda ne možeš. Tako je. Znaš kako, ja, što se mene tiče Švele, može da napusti studio, opušti. Pa vidim ja, čovječ, neke klavijature, nešto tu. Nije lepo, večeras me ne volite. Sljedeći put ćemo o klarinetima. Niko, sljedeći put o klarinetu. Sljedeći put o klarinetima, bilo čija i taj fan. Da, nisi slušao. Znaš kako Rule, Švela, kako svira. Kako duvam, opasno. Neću da komentariš moje Švele, dvosmislen mnogo, znaš, a? Nisam ja, Deki je rekao. Ja, ko je rekao, ja sam. Još sam neka hibridna deca budna, znaš, i neću da komentarišem ništa. Čekaj, znaš ti kako ja sviram frulu na nos, bre?
Pa to nisi video, bre, u životu. To samo Švele i Ferus. Evo, pokazat ću ti u jednoj emisiji. Doći, pa ćemo da vidimo kako ćemo. I to na desnu nozdrvu, koja mi ne radi. E, slušaj, za levo, ako ti je zapušen, imam ja kapi za nos, ono, redovno, znaš tako. Vidi još neki proizvod da reklamiraš, prvo si klavijaturu, pa onda. Pa ti ovo, pa svašta si nešto, ali dobro, ti si moj drug, nema veze. Ne, jesam, matori moj, opušten, ja bih voleo ako ti u subotu nemaš neka pametnija posla, rekao sam već nešta kako, ja bih volao da dođeš, brate, da se vidimo. Pa nemam, ionako ću da ugasim ovu emisiju, jer ovo se, znaš, nema potrebe da ja budem ovdje. Ako si, tako ako... da ponedeljkom neću raditi ovo. U subotu je dežurni. Da. Slušaj, Švekić će ovako, brate, ja ću u ponedeljak pred tvog snimanja, dođem tamo do tebe, brate, do Granda. Jer verovatno ću raditi od ponedeljka kao portir, tako da... Pa kurir. Pa zato ću i da dođem do Granda, da te vidim na ulazu. Pa tako ćeš jedino da, ako me vidiš, pošto sam nizak, nećeš me ni videti. Jer ja sam mali, ja čuvam ona mala vrata u kotlarni. Čuvam moj... To ti kažem, doćemo zajedno, brate, ja ću da napatam ti gore ugljiv, brate. Da, tako je, čuvam vrata u kotlarnice. To ti kažem. Pa dobro, ja brate moj. Ja ću dođem da te vidim, čisto onako, znaš. E, dođi slobodno, popijemo kafu, opušteno. Pa važem. Šta da ti kažem, kako da te ugostim drugačije? Mogu te vodim na ručak. Možeš, brate, ja neću da se bunim ništa, brate, veruj. Ne, samo makrobiotiku, ako voliš. Slušaj, ajde ovako da se dogovorimo, brate. Ti ćeš mene da vodiš, ja ću da te častim, a možeš tako? Ne, kad ti si moj gost, ako dođeš na Grand Narodnu televiziju, slobodno dođi, tu sam, eto. Doću, brate moj, doću, ako ništa drugo, makar da sednemo vama, se ispričamo, ništa drugo, ništa. Važi, evo, ja ću staviti neke brkove da me ne prepoznaš, ti dođi slobodno. Važi, nema nikakvi problema. Važi, dođi, tu sam, sad ti kažem, želim ti sve najbolje. Ništa, drugari, pozdravljam vas puno, pozdravljam vas, mnogo te pozdravljam, Rule, također. Ćao, legendo. Pošalji poruku, čujemo se. Eto. E, mora ti ispričati, znaš kada je moja došao u Frankfurt i sad hoće da ide kući, vidi da nema tu leba, ne zna ni jezik, ni ovo, ni ono, i hoće da ide kući i sretne, čuje neki priča lik naš, jel, i kaže, jel, Jarane, kaže, čujem, pričaš naš, reci mi, kaže, kako da odem, kaže, na željezničku da pitam kad ima voz za Sarajevo. Pa kaže, evo, odeš dolje, kaže, vidiš, ono ti je Banov, pošto to je gastarbajterska, jel? Aha. I kaže, ima ono, onaj šalter, stisneš dugme, pitaš kad ima voz za Sarajevo, oni ti kažu, na našem, kaže, ja, na našem. Na našem. I on ode tamo i stisne dugme i kaže, dobro jutro, kaže, ja se izvinjam, kad ima voz za Sarajevo? Kaže, u 12 sati je mujo. On pole 8 sati, kaže, kako zna da sam mujo, jeba. I aj, kaže, imam vremena, idem ja malo da se ošišam, ovo, ono, obrijem. Ode, završi, sredi se i sad došao ponovo do kutije, stisne dugme i promeni i glas, kao, znaš. Kaže, dobar dan, kad ima voz za Sarajevo, da. Kaže, u 12 sati mujo. Kako znak, idem kupim neku periku, nešto, znaš, stavim bradu, ovo, ono, da, da. Presvuče se on, kupi periku, vamo, tamo, sve se, ne liči na sebe. I dolazi, stiska dugme i kaže, dobar dan, kad ima voz za Sarajevo? Kaže, sam si zajebava, otišao je moj u 12. Samo se ti zajebavaj. Samo se ti zajebavaj. Evo, Nikola Stanković se javio i kaže, pita učiteljica šta je to Sahara, kaže Perica, pa to je šuma gdje je Chuck Norris bio drvoseča. Eto, Nikola Stanković se javio. Pošteno. Veliki pozdrav sve u studio, najveći pozdrav za Dejanu Matiću. On je Dejan, bre, nije Dejana. Čekaj, ode mi, pobeže mi ovaj. Ko je ovo? Šta je ovo sad? Dobro, pozdrav za Dejana Matića. Hvala lepo. Nešto mi se zabagovo ovaj... Rule, šta si rekao? Aj, pročitaj mi. Kaže, napala banda puževa konjaču i nakon pola sata stiže policije, pita konjaču šta se desilo. Ne znam, sve se jako brzo odigralo. Sve se jako brzo odigralo. E, a znaš ovo kad ide puš, bre? I ide, bre, i padne i kaže, de žurim, bre, vidi, sam se umaza. Kako je glup, kaže. Pa znaš, vi na što ličim, bre, sad se umazao. A znaš kad pita, priđe riba Zemuncu i kaže, ja se izvinjam, izvinite, da vas pitam. Koga ti da vas pitaš, bre? Da, da.
Kaže, draga, vitka si ko srna, ili kaže, kako se zove ona životinja sa surlom? Nemam pojma. Što tebi to sad smešno? Da. Kada? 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 Chuck Norris, jesam ti rekao ovo da ispričaš ovaj? Da je Chuck Norris doneo nesreću u crnoj mački. Dobre, Chuck Norris, me čoveče. Dingo smo. Kaže, Oscar je nominovan za Chuck Norrisa. Eto, to je taj. Ili Guinness je ušao u Chuck Norrisovu knjigu rekorda. Dobro, niko se ne smeje, Bože, vidjet ću, radit ću ko portir, verovatno, šta se ovo dešava. Ništa, hoćemo reki vici ili da pustimo da našeg doktora Jagodića? Da on ispriča. Da, ne da je ispričan, on, je, on čita. Nego da... Može, možemo da... Ajmo doktora Jagodića da pogledamo šljivovicu. Šljivovicu. U kojoj je moj brat Deki Matić. Deki Matić, naravno, tako je. Jay, da vidimo taj spot, nismo ga vidjeli dugo. Eto, Kiri, cela, Kiri, ekipa, radio, cela ekipa. Cela ekipa, banda Šljiva, je bila tu. Cela banda. Tako je, Šljivovica. Daučo Sidorčol. Tako je. To je ta ekipa možemo za izpoznog... Šljivovica, otkačila nam se žica, opa, opa, žica, nek se cepa slamarica, živi, zdravi bili, svetu vodu pili, veselje nek bude, dok svi ne polude. Koje reko jutro, ne može da svane. Te rule ne sme da nestane. Ajde, brate! I sve o životu ti nauči mala, gde se vile bude i đavo gde spava. Kad budeš porasla, zavodica budi, neka svako muško za tobom poludi. Kad budeš porasla, zavodica budi, neka svako muško za tobom poludi. Čero, da joj rodiš brata, evo mojoj lutki zlato da je majka. O godine čero, da joj rodiš brata, evo mojoj lutki zlato da je majka. Šljivovica, šljivovica, otkačila nam se žica, opa, opa, žica, nek se cepa slamarica, živi, zdravi bili, sve tu vodu pili, veselje nek bude, dok svi ne polude. Otkačila nam se žica, opa, opa, žica, nek se cepa slamarica. Šljivovica, šljivovica, otkačila nam se žica, opa, opa, žica, nek se cepa slamarica. Šljivovica, šljivovica, otkačila nam se žica, opa, opa, žica, nek se cepa slamarica. Šljivovica, šljivovica, otkačila nam se žica, opa, opa, žica, nek se cepa slamarica. Šljivovica, šljivovica, otkačila nam se žica, opa, opa, žica, nek...
Šljivovica, šljivovica, okačila nam se žica, opa, opa, žica, nek se cepa slamarica. Šljivovica, šljivovica, okačila nam se žica, opa, opa, žica, nek se cepa... Nisi odavno gledao ovaj spot? Vidi ti se, žica. Dobro, nisam odavno vidio, stvarno pesma, bre, fenomenalna. Kako smo bili ljudi, sad smo radili. Stvarno je bilo fenomenalno, atmosfera je bila, znači, stvarno kao da... Ali super pesma, čovječ. Da smo dobili prinovu i brat Deki, vidi, i Zorica, i Džej, kolege, čitava Beković, Micko, cela... Rale je tu odigrao, maestro. Kum Rale. Kum Rale ima taj geg. To. Znači, sve naši prijatelji pozdrav s kojima smo mnogo... Rale je genije. Evo, kaže, veliki pozdrav sve u studiju, najveći pozdrav Dejanu Matiću, kralju, jer je najbolji. Također, pozdrav za sve najbolji ste. Pa dobro, ko je sad najbolji? Kaže, da li može Dejan da mi otpeva nešto od Šabana Šalovića? Dobro, to ćemo vidimo. Pozdrav od Bojana iz Pirota. E, da, ovaj sam vid zaboravio da pročitam. Ovaj, vrhunski je, nije nov, naravno, pošto sam ja bajat i radit ću kao poštar, vjerovatno. I kaže, otišao mu u New York i dobio stan, ali pun miševa, znaš, i on uzeo telefon. Ti znaš, Deki, taj vid. Da. I zove telefonom, kaže, hello, kaže, what is problem? Ovaj kaže, kaže, you know Tom i Jerry? Ovaj kaže, yes. On kaže, e pa Jerry. Eto, to je taj... Pozdrav za Bojanu iz Pirota i sarađivao sam i sarađujem sa Piroćancima, muzičarima, pa neće se ljutiti, jel? Da ispričaš neki vic, neće to... Znaš kad dođe ovaj komšija kod komšije i ovaj skida tapete i kaže komšija, a kaj komšija, pa kaže, renovira se kuće, ima se, može se. Ma jok, kaže, selim se. A da, nema. Vidiš? Ajde, Kaćo. Pozdrav za Gorančeta. Molim. Kaćo, hoće ti da pitaš nešto o moje goste? Mislim, Leo, ne samo sebe. Pozdrav iz Novog Sada. Pozdrav za Lea. Pozdrav za Lea. Za brata. Bata naš. Ja pozdravljam Leu, Kiš. Naš bata. Ja pozdravljam Leu. Ti, mi Lea, ti Leu. Tako je, pa moram ja da se... I Leo Lerinc. Znaš ovaj kad je Suzana Bančić otišla da se ispovedi? Kaže, grešila sam. Kaže, čuti, znam, gledao sam. Ne pitaj. Kaćo, hoćeš ti da... Ovaj... Da. Pitaj slobodno goste. Pitaj samo sebe šta hoćeš. Ajde, pitaću samo sebe. Koliko sam visoka, na primjer. Koliko sam visoka? Pitaj šta god hoćeš. Imaš neko... Koliko si ti visok, stvarno? 113, valjda. Ja sam mislila 115. 113,7. Pa sam, da... Dobro. Pitaj slobodno. Jesi imala neku želju nekad kad pitam Dekija Matića nešto? Pa sad mi nešto ovaj... U trenutku palo na pamet, pošto znam da ima Grandno festival, pa da li će možda da... Eto, bravo, ljubavi, to sam zaboravio da kažem da Deki ove godine neće ići. Stvarno? Da. Evo ti. Šteta. Da, ali znaš šta, ljudi me stvarno pitaju, ovaj, da li će Deki da ide, baš sam danas bio u nekim razgovorima sa jednim momcima i muzičarima isto, pitaju me za Dekija. Ja mislim, ili tako, Deki, nećeš ove godine, da se ljudi ne nadaju da će te vidjeti na festivalu, pa, zato što praviš album i, je li tako? Totalno sam, ono, kasno saznao kad je, šta je, kako je, mislim da ne možemo da se organizujemo, da to sve ispratimo kao što i treba kao i kao što je bilo, jel? Tako je. A i glupost, odeš pa pobediš stavno. Da, ne ide. Znaš, te pobedi, te treći. Prošle godine, drugi je bio, da. Pa nije, pa ono za scenski nastup, pa... Da, da, prvi. Ne zameri, ne zameri mi ti... Zaboravljena pesma ekstra, razumeš? Vidi, da ti kada nešto, ovaj... Nek svaka pesma prođe kao niko i neko i ne moram nikada pobedim. Tako je, zato tim povodom imamo telefonsko uključenje. Halo, dobro večer, Gorna Sredajaga. Dobro, govorim brzo, kraj emisije još malo. Halo? Halo. Dobro večer, poštovanje. Dobro večer. Ko nam se to javlja? Ovdje je Mika iz Marinkove bare. Da, vas pozdravim sve u studiju. Deki, ti znaš ko je sigurno? Kako ne znam? Aj, Miko, gde si, Miko? Jer mogu da vam ja ispričam jedan vid. Bože, Miko. Ajde, Miko. Kaže, ide Mika i Mileva, ide malo dete. I mali nađe Potkovicu. I kaže, joj, tato, Potkovica. Mileva kaže, još tri pako bila. Pada se o ždrebi. A mali kaže, joj, tato, da jašem ždrebi. Marš bre si lazi što grebe, vidiš da je mlado Čekić mu da mu polomiš. Je dobar bio? Odlično. A ne znate ko je? Ne, nemoj da kaže ko je, molim te, pa mi kaj izmarim. Pa de da ne kaže, kako da ne kaže, ljubite, brat. Nemoj da kaže. Ja
mislim. Nema, nemoj da kažeš. E, a kad smo već tu, a ono malo, dobro jeste malo situacija napeta i to, pa ovaj... Latifi, ono. Slobodno ti pričaj, ja ću ubacim reklame. Ne, ne, nego kažem zbog utakmice i to, ali možemo Latifa malo i to, a? Nema, otišao čovjek. Otišao čovjek. Jeste. Kaže, tata, sine... E, dobro si rekao, ovo je moj tata bio. Ne, kaže, koji tata? Ko se javio? Majke. Stvarno? Pa on je čuo što sam ja rekao na početku da te zvao, ti ne bi otišao kod njega, došao kod mene. I čovjek se javlja, e. Pozdrav ime. Pozdrav, matice. Jao, je nevjerovatno. Pa da, bre. Majke mi moj. Ali ne znam što pobeže, evo, nikad nisi bio pobegulja, evo. Bilo je ono... A? Nije, nije, ne znam, prekinuo se veza. Dobro, čovjek. Mislim da je ono dobro, vic je odličan, ovaj, stvarno. Kaže, a dobro, ne, kaže ja tata, sine, brzo napolje, gori nam kuća. Kaže, sin, čekaj da šerujem na fejs. Kaže, tata, taguj me, molim te. A da, nema ništa, vidiš. Ti. A da, eto, Dušan poslao mi, Šljivić. Ja. Eto, vidiš. Ja. Muva koja jede med, Muhammed. E, ja to samo mogu ja da se smijem. Jesu čale iznenadio, a? Pa za koga sam ja povukao, Murat? A? Eto, pa, vidiš, pa ja ne bi nikad rekao. Jeste, jeste. Svaka ti čast. Aha, ispričajte se. Pa je pričaj slobodno, popitaj ga. Aj, pitaj ga šta si rekla u reklamama. Šta sam rekla? Ajde, pitaj ga. Aj, pa ne smes, pa vidim ja. Pitala si... E, kaže ovako. Ulazi, Aca Damjanović poslao vic, kaže, ulazi žena u taksi, kaže, molim vas, budite pažljivi, ja sam majka osmora deca, on kaže, ja da budem pažljiv. I meni pričaš, e, meni pričaš ovo. E, alo bre. Alo bre. Dobro, eto, još jednom čestamo našoj dragoj Breni srećan rođendan, koji je prošao, bio juče, ali nema veze. Kad je Brena u pitanju, u njoj je rođendan ko Chuck Norris u traje nedelju dana. Tako je. Znači, to je naša Brena. I da nam Brena ponovi onaj nezaboravni koncert u areni što pre. Tako je. Ana Sević, ljubimo je puno i njoj čestitamo rođendan. Ja znam da, ona, da je ona verna gledateljka, da ona obožava Doktore za Nesanicu i ja obožavam i nju i njenog supermena, ovoga Darka Lazića. Tako je. Sad nije, ne izgleda ko da je pojao lubenicu, čovjek je smršao, izgleda divno, eto. Sad noću ne spava, ljulja dete, ovako. E, pa dobro, neka. Ljubi čerkicu u nogice, slatke i tako. Da Deki, šta ima novo kod tebe, šta planiraš? Evo imamo još 5 minuta, 6, ne znam ni ja, deću. Kako rekoh, malo pre ovaj novi album u studiju. A kad ljudi mogu da očekuju to da... Pa možda ću pre nove godine jedan, dva singla kao uvertiru, pa možda u januaru, februaru, a možda izdam i sad u novembru. Sve zavisi od... Čekaj, ti si mi rekao da si moje disko, da sve kuće gram produkcije. Otpeo si sve, jel' tako? Jesam, jesam. Dobro, znači ima će šta da se čuje, što si rekao malo pre, ako bude kao ovaj album, a mislim da će biti... Dobro, ljudi su imali prilike kod mog kolege Gorana Čomora u emisiji da čuju ono sa Banetom Vasićem što si uradio, jedan deo i već su počeli komentari, evo kad će ta pesma, šta će da bude, kakva je cela, znaš? Ljudi ovaj čekaju. Ja mislim da će to da bude ono... E, a hoćemo kao i za ovaj prošli album da pišemo tekstove ti i ja da kucamo na... Hoćemo, brate, da donesemo sreću. To je moja desna ruka, moj batica, doktor Švekić. Da donesemo sreću, prošli je stvarno bio odličan. Šta vi kažete, doktore Jagodiću? Pa dobro, ja sam stalno sa Dekim... A ti, ne, ti izgleda telepatski radiš, gospođi, ono... Krećiš kuću. Krećiš u kuću. Dvije energije. Pa znaš, on je malo odsutan, ne može dvije energije na dve strane. On je radi sad... On kreće kuću, radio je kišljeraj, bre. Tu smo... Javi se sebe. Znam da su dobre pesme u pitanju i... A nema. Nema kod Dekare, nema... Nema bliže pekare. Nema bliže pekare. Dekara. Mi smo Džanija nikako, pekara. Joj, da, Džanija, šta radi? Gdje si vidio Džanija? Za Džanija, jel imaš neki nešto? Najveće je bilo, da li je bio u RAN televiziji, da li je kod Tihomira Tepića. I sad isto je neka uključenja i vamo tamo i... Kaže Tihomir, imamo nekoga na Skype-u, halo? Kaže Džani, halo Skype! Halo Skype! Familio, kako kaže vam, neki? Familio! Vidite ljudi moja braća šta rade! Ajde ba to! Ajde ba to! Ajde ba to! A kako ono više, šta smo sređivali bili kuću, kako ono?
Ne, ja, ne znam, oni ganci kad su bili, to ne? Da, da, nešto je bilo. Ajde, Bobo, kako da, je? Da, da, bio je klip kad su mu čistili sneg u dvorištu. E, to, to, to. I sad ovaj jedan peva, čisti, drži lopatu i čisti. I peva. Nije taj čovjek za tebe, veruj mi dobro znar. Ali ne kaže olako, ne kaže ovaj, da, ne kaže olako, kaže. Zato te ovako dušo, njemu ne prepuštam. A ženi kaže, vidite ljudi moja braća šta rade, dvorište čisto. Joj. Klip, Rule, šta ima kod tebe, šta planiraš? O, ništa, ja znači, Jay hoće, izda nešto, hoće. Da, da, on isto radi, ja isto za sad dve pesme, pa ćemo da vidimo tamo na proleće neki CD. Da, dobro, to je skoro, to prođe. Dobro, jel hoćeš na Grand Festival, stvarno? Da, što da ne. Znači, ideš, pucaš. Samo pesma, evo, imam tu dve, tri su kombinacije, pa da vidim šta je. A dobro, znaš šta, nemoj bez pesme da ideš na festival. Naravno. Znači, bilo bi glupo, nije festival recitacija. Razumeš? Ili odemo zajedno, ej ti, sednemo u backstage, pojedemo sandvič i teraj, Mićo. Da, da, dobijemo nagradu za jedenje sandviča. Kaćo, hoćeš ti na Grand Festival? Pa, ako me neko bude angažovao... Da igraš, jel? Tako je. Dobro. Pošto gospođa te terala da pevaš... Nažalost, ne znam da pevam. Pa da, trebala si onaj... Moja velika želja. Dobro, da ne lupam sad. Nemam. Ja sam prošli put, pozdravljam, naravno, ovaj... Bebu i Husu, Bistrit, sa njihovom ekipom dobio nagradu za scenski nastup. Tako da, ovaj, garantujem scenski nastup ovaj, za sljedeći festival. Da, pa eto, dobro, deki se sprema, pošto znaš šta, stvarno si smorio, brate, te uzmeš ovu nagradu, te ono, nije u redu, znaš. Ali dobro, dobro, šta da vam kažem, ljudi, da vam se zahvalim. Evo, još jednom ću da ovaj, priđem i da se zahvalim mojim generalnim sponzorima, znači Gorki i oni, za opuštanje, magnezijum hlorid. Vam treba pomoć, dok nema potrebe i suviše sam nizak. Dobro? Znači, melatosan pomaže kod nesanice i neprekidnog sna. Ljudi, rekao sam vam, probao sam probao sam i spavao sam kao mala beba, u stvari kao beba, pošto sam već mali, jel tako? Šta da vam kažem, ljubim vas. Hvala ti što evo, si nas pozvao. Vidite, pa što nema šta, kako... Šta da ti nisam... pričam kad sve znaš šta? Ja sam došao sam da radim, vi ste sami došli. Hvala ti na pozivu. A, znaš kako je, znaš ono, to je stari... Ali šta će ti Čale reći za ovo sad? Pozdrav za Čale, da. Kaže, deki. Pozdrav za Kizu. Ovaj, kad je stari fazon, kad je beba bila, dve bebe u porodilištu. I ova jedna piroćanac. Kaže, jel pavaš? Kaže, ne pavam, daj mi keks. Pavam. A da, popaj, pavaj, daj mi keks, pavam. Znači, mi menjamo dan za noć, mi menjamo noć za dan i on je za opuštanje, magnezijum, hlorid. Pa da, eto. Broj je znači 0800 200 300, znači to se ne tarifiraju ni malo, besplatni su pozivi. Možete dobiti informacije tamo o proizvodima generalnog sponzora, doktora za nesanicu, znači informacije @konektura.rs. Ljudi, šta da vam kažem, toliko sam ishvalio. Moje kolege, ovaj, prijatelji će dobiti, pa će mi reći u narednim emisijama, ako budu naspavani onako. Hvala ti, brato, što... Ništa, to je to, jel tako? Deki, hvala ti puno što si došao, odvojio vreme, pošto, eto, molio sam te da, hvala Bogu, imaš dosta obaveza i porodica u Beču i čeka se još jedna prinovica, jel tako? Tako je, u martu, ako Bog da, a da će, hvala Bogu. Tako je, ljubim i mnogo mog Zokija, mog dragog prijatelja, imenjaka, koga obožavam, imenjak, pa da. Ovaj, Kaćo, kad ćeš ti da se udaješ, da ćeš da radiš? Pa nismo, ovaj, nije u situaciji večeras jer kasno je, ali da. Dobro. Ništa, ljubim ga ja puno. Biće reprize, ali imaš reprizu, nemaš? Nema reprize. Šteta. Ali dobro, da reklamiramo malo, imamo... Ali biće repriza. Imamo Net TV Plus pa ćemo tako da vratimo, jel, 7 dana tako nazad. Svi oni koji nisu gledali mogu da pogledaju emisiju 2 sata odloženo na YouTube-u, vratite unazad, pogledate sve ove gluposti koje sam ja izgovorio večeras. Ako vam je do toga, im, ne morate da spavate do 4 ujutru. Sad će nam Kaća za kraj reći kad će da se uda i ko je taj čovek. I ko će da peva na svakaj. Ko je taj čovek za mene? Nije on, nije on, čovjek za tebe. Eto, za kraj, dragi moji, slušamo i gledamo spot Nemanje Stevanovića, nova pesma, novi spot by Gršljivić.
Ljubim vas, vidimo se za 7 dana na portirnici, pošto neću više raditi. Ovu klavijaturu ćemo pozdraviti, pozdravljam i biti u Pola Rotor, koje će ići sljedećeg ponedeljka. Hvala vam puno, ljubim vas i volim vas. Hvala i vama još jednom. Možda će ići Pola Doktor. Pola Doktor, tako je, Pola Doktor emisija sljedeće nedelje. I ovako je Pola. Ljubim vas, pozdravljam vas, pa se vidimo sljedećeg ponedeljka. Prijatno, čao. Kasno je da žalim, šta je bilo sad je prošlo. Ko da je i sam đavo, tu noć po svoje došo. Zbog jedne noći lude, izgubih onu pravu. Šta treba još da bude, da smirim ludu glavu. Sipaju čašu druže, i život mi produži. Od ove noći lude, ponovo sam sam. Čas, pijan od hrli ljubi, ali to nije ona koju volim ja. Sipaju čašu druže, i život mi produži. Od ove noći lude, ponovo sam sam. Neka me druga noćas, pijan od hrli ljubi, ali to nije ona koju volim ja. Bila verna, sušta suprotno svima. A ja kod cigareta, svaka me malo ima. I opet iste scene, druga mi usne troši. Noćas ja uspomene, gasim sa pićem lošim. Sipaju čašu druže, i život mi produži. Od ove noći lude, ponovo sam sam. Čas, pijan od hrli ljubi, ali to nije ona koju volim ja. Druže, i život mi produži. Od ove noći lude, ponovo sam sam. Neka me druga noćas, pijan od hrli ljubi. Ali to nije ona koju volim ja. Sipaju čašu druže, i život mi produži. Od ove noći lude, ponovo sam sam. Neka me druga noćas, pijan od hrli ljubi, ali to nije ona koju volim ja. A ja da pevam? Alo, a ja?